Moje ime je Ivan Kosogora, sa mnom je danas doktor i psihoterapeut Marko Jovašević. U današnjem podcastu pričali smo o društvenim problemima, društvenim izazovima, individualnim problemima i individualnim izazovima. Pričali smo o tome kako se slika sveta u kojoj živimo zapravo predstavlja sliku našeg unutrašnjeg sveta, zbog čega imamo utisak da nam uvek nešto nedostaje, zbog čega su prevare i razvodi postali neka vrsta normalnosti, kakvu muziku slušamo i koliko je važna muzika kako za nas, tako i za naše društvo. Dotakli smo se i uporedili smo Zapad i Srbiju, dotakli smo se i naših snaga, ali i naših slabosti. I ovo je jedan od onih filozofskih razgovora koji želite da preslušate nekoliko puta. Ja ću vam savjetovati da odmah nakon prvog slušanja uzmete svesku i olovku i zatim zabeležite kako svoje misli, tako i sve ono o čemu smo pričali, što je na neki način kod vas ili probudilo neku znatiželju ili možda ste postavili neka nova pitanja, a možda ste i dobili neki odgovor. Definitivno je ovo jedan od onih razgovora koje ću ja preslušati nekoliko puta, zato što smatram da svi imamo ličnu odgovornost da gradimo društvo u kom živimo, ali nismo uvek toga svesni i važno je da se i preispitamo, ali i podsjetimo upravo na tu obavezu koju svako od nas ima. Pre nego što krenemo, želim da se zahvalim i svim našim sponzorima. Oni se nalaze u opisu ovog videa. Pokrenuli smo i newsletter. Ukoliko želite da se prijavite, da svake subote dobijate potpuno besplatno epizodu, najnoviju epizodu koju smo snimili, kao i sve ono što sam pročitao u toku te nedelje ili snimio, ili neke ideje i smernice, potpuno je besplatno. Ostavite svoj email i svake subote vam šaljem. Naravno, ukoliko želite da nas podržite, najbolji način jeste da se prijavite na ovaj YouTube kanal, a sada svesku i olovku spremite i uživajte u podcastu koji sledi. Ivan Kosogor podcast. Ti si neko ko na Instagramu ne postavlja toliko često nekakva svoja, makar do tog momenta nisi postavljao tako nekakva svoja zapažanja, uviđanja u tom kontekstu i na taj način. I onda kad se sve izdešavalo, ono što se izdešavalo posle masakra u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, svi smo naravno bili pod šokom, svi smo bili zbunjeni. I meni je baš nekako u tom trenutku, nisam se odvajao od društvenih mreža i od interneta, i puno mi je zapalo za oko taj niz stvari koje si ti ispisao, koje sad ne mogu da se setim od Adoša sve, koliko me u tom trenutku nekako, ne znam kako da objasnim, u tom trenutku si ti, prvo je to drugačije nešto što ti do sada nisi uradio, a ispisao si tako dobro. I to me negde, tad još pošto si bio u Americi tad, jel tako, inspirisalo me je da bih voleo da se na tu temu nadovežemo i da na tu temu nekako malo popričamo, i još bolje, jel, kad su se malo glave ohladile i kad je u tom trenutku su bile jako vrući i sve to napisano sa vrućom glavom, što uopšte jako je na mestu, iako je glava bila vruća, pa da negde kad se izmaknemo malo, da imamo kako to izgleda kad prođe vreme i kako ćemo sada gledamo na tu istu priču. Znaš, kad je, ti ja smo pričali odmah nakon toga, ja sam se osjećao toliko nemoćno, toliko usamljeno, potučeno u tom, verujem, kao i svi koji su sa našeg govornog područja, svako ko je razumeo šta se dogodilo, za nas je to bilo. Međutim, sa jedne strane, kad sam vidio da su ljudi pozivali na ćutanje, znaš, ajde da prećutimo i ovo, kao neki navik, ajde da prećutimo sve što nam se dešava, sve što... A u stvari, ja sam osetio kako je meni potrebno da pričam sa nekim. I sad ja imam tu sreću da mogu tebi da se obratim, da mogu se obratim nekim svojim prijateljima i ljudima koje sam upoznao kroz podcast, da se ne osetim toliko usamljeno. Bilo mi je važno da izbacim, kao neki crni oblak sam imao u sebi. Znaš, i onda kada sam počeo da... Prvo sam razmišljao dugo da li uopšte nešto da napišem tako javno ili da samo ja pričam i da na neki način sebično pomognem sebi u toj situaciji. Znaš, s druge strane sam skapirao, pa čekaj, ako sam ja neko ko pokušava kroz svoj rad da ulepša ove prostore, da učini nešto bolje za ove prostore, pa ne mogu da okrenem glavu, ne mogu da biram neke reči kako ne bih nekoga uvredio ili tako dalje, kada su ovako bitne stvari. Znaš, ja nikada nisam ništa postavio vezano za politiku, izbegavam te razgovore iz razloga što ne smatram sebe kompetentnim da pričam o toj temi,
Jer mislim kada bi se ljudi bavili politikom koji treba da se bave politikom, mi bismo bili mnogo bolja zemlja. S obzirom da se... Tako ja isto razmišljam. Svako se danas bavi politikom, svi smo stručnjaci za sve. A za masu stvari smo nekompetentni. Bukvalno. I onda kada se to dogodilo, znaš, vidim kako ljudi pozivaju na nešto, neka razumevanja. Ja sam bukvalno želeo da sa razumevanjem napišem i obratim se ljudima koji mene prate, jer to je moja odgovornost. Znaš, ako mi neko napiše, hvala ti, poslušao sam to i to vezano za ishranu, super, znaš, ajde, ali čekaj, ja imam svoje mišljenje i za ovako nešto i smatram da je važno da podelim, da se drugi ljudi ne bi osjećali usamljeno, izbezumljeno. Ja sam bio izbezumljen, kao danima, evo sad Emilija je tu, ja sam išao u duge šetnje, po nekoliko sati sam. Jer ja nisam znao kako da se izborim sa tom informacijom. Znaš, i pogotovo kao roditelj. Da, da. Mlad roditelj. Ja sam prestravljen. Verovatno ne bi isto doživio da se to desilo 2-3 godine ranije. Mi nemamo ovo što se desilo, mi to nemamo u iskustvu tako često. Mislim, nemamo uopšte. Uopšte, ovo je prvi put. Prvi put. Vi ste u Americi tamo, pa to je tamo postalo, jel, ko dobar dan, više su... Pa Amerikancima, znaš, ja ne pratim, ja ne gledam američku televiziju, mislim, ne gledam niko od nas, ali hoću ti kažem, ne gledam, ne pratim, nisam se poistovetio sa... Da. Koliko god da sam se na neki način amerikanizovao, što se tiče ishrane, kulture, načina vožnje i tako dalje, što je normalno, sa druge strane, neke stvari koje... su oni prihvatili niz godina, meni su i dalje to kao, znaš... Ma naravno, i to su perspektive, u smislu ne može da ti bude isto kada ti umre neko, ne daj Bože, jel, u tvojoj kući, ne daj Bože, ili familiji, i komšija pet ulica od tebe, koga poznaješ iz viđenja. Nije isto, žal postoji, nije ti sve jedno, ali nije ista težina stresora i nije ista težina tuge. Postoje te skale koje mere stresore i tako dalje. Što je negde i u ovoj priči. Znači, mi čujemo neku vest iz Amerike, to nas onako zaprepasti na prvu loptu, to jeste ono bombastična vest, to su prepune vesti takvih stvari, zašto ljudi reaguju strahom na te vesti. Ali ovo je u našem dvorištu, ovo je u našoj kući. Ovo je smrt u našoj porodici. Ako ćemo da gledamo iz te perspektive. Zato je bio takav stres. E sad, malo se tu isto razlikuje da li imaš dete, nemaš dete, iz koje opet perspektive tu gledaš. Sreo sam neke ljude kod kojih, koji nemaju porodice, odnosno nemaju decu u svojim porodicama i tako dalje, i sam vidio malo njihovu neku povučenost. Negde kao da vest nije ih negde dotakla, kao što je dotakla mnoge roditelje s kojima sam pričao. Mislim, to je tih dana, tih jutara u stvari, kada vodim svoje dete u školu, on je prvi razred. Do tada sam primećivao da masa roditelja izvede tu decu do kapije, otvore vrata od kola, oni izađu napolje, oni nastave kolima, oni su vidjeli da su malo da ne ušli u kapiju, u dvorište. Od tih dana su svi stajali na ogradama, dok deca ne zađu na vrata od ulaza u školu. Mislim, kao će nešto promene, jel? Od kapi, ali strah. Da li misliš da je to neka vrsta odsustva, ta neka vrsta odsustva empatije kod ljudi koji nemaju decu? Da li misliš da je samo deo nerazumevanja tog osjećaja, ili misliš da ima i nekog odbrambenog mehanizma? Jer, pazi, ja kao roditelj pa nisam znao kako da se izborim sa tim, a mogu da se stavim u poziciju roditelja nastradale dece, i to je onda još ono, kad toneš i ne znaš gde ideš, ne znaš u koju crnilo ideš. E sad, možda ljudi koji ne mogu da se poistovete sa tim, možda je odbrambeni mehanizam u stvari to odsustvo, ta odvojenost možda, ne znam. Ne bih rekao da je nemanjak empatije, to sad ne možemo da procenimo, jer će ti ljudi u nekim trenucima pokazati empatiju, u nekim trenucima ne. Ovde više ovo drugo, da jeste obrambeni mehanizam, znači neću se suočavam, crno je, ali ima još jedna zanimljiva tu stavka. Svi mi otkrivamo neke delove nas, tek kada se dese ti životni, da kažemo, životne prekretnice, životni stresori ili faze životnog ciklusa. Jedna od faza životnog ciklusa, totalno nova u životu svake osobe, je kad se rodi dete. Znači, to niko ko nema decu ne može da zna
kako je, ne u smislu kakav je to osjećaj, nego kakav ćeš ti biti u tom trenutku, kako ćeš se ponašati i kako ćeš na svet od tog momenta gledati. Taj deo mi sebe ne poznajemo. I u tom trenutku tek kad dobijemo, mi počinjemo se upoznajemo sa tim delom i tu svašta možemo da nađemo. Možemo da nađemo lepe stvari, u smislu da nas je to napravilo nas mnogo, mnogo produhovljeniju osobu, mnogo angažovaniju, ali opet možemo da se ne snađemo u te ulozi. Koliko ima ili očeva ili majki koje se nisu snašle u toj ulozi i onda su počeli da beže od te uloge ili ne rade tu ulogu onako kako bi trebalo da se radi i tako dalje. To su sad sve neke, ti ljudi koji nemaju decu, oni ne mogu da znaju kako je to. I onda je razumljivo da nemaju ni tu perspektivu i nisu iz te perspektive doživeli tako nešto, ali slažem se da generalno nedostaje ta doza, mislim, ulaska u tuđu kožu. To neće niko. To mislim da čak ljudi nemaju ni prostora, ni vremena, ni lufta u svom životu da se tako lako bace u tuđu kožu, pogotovo kad je neka teška situacija ili kad je nešto teško, i da zamisle sebe, ne znam, 5 minuta, 10 minuta, kako bi oni živjeli u tome, da osete svu neprijatnost te fantazije u kojoj bi se uvukli mislima, pa kad izađu iz nje da vide da to nije sve jedno ili da je u stvari uživo to 100 puta gore nego u samoj fantaziji. Ti to ne možeš da doživiš dok ti se ne desi uživo. Tako da ne znam šta je u njihovim glavama, ali i u njihovim emocijama u tom trenutku i da li su obrambeni mehanizmi ili ne poznaju taj deo sebe, ali generalno to je samo dokaz da svi različito reagujemo na jedan isti stresor. I to je negde normalno. Mislim, ne možemo svi isto reagovati, to nema šanse. Ne bi ni valjalo. Da li misliš da postoji neka zdrava granica u smislu vežbanja, ulaska u tuđu kožu, zamišljanja? To ne može svako. To je takozvani worst case scenario, u nekim psihoterapijskim tehnikama se koristi jako često, ali ne sme da se koristi bilo kad, ne sme se koristi kad je klijent u nekakvoj fazi koja nije adekvata za tako nešto. Mora se proceniti da li on ima snage da to izdrži i tako dalje. To je klasična jedna, da kažemo, fantazijska neka vrsta, mislim, sad koristimo te termine kao fantazija i tako, mislim, to nije fantazija, to zatvoriš oči i zamišljaš sebe, ali si u sigurnom okruženju, znači tu smo ti i ja ću 5 minuta da zamišljam neki najgori mogući scenarij koji može meni da se desi u porodici. Pazi, ovo je jako, jako škatljivo zbog toga što naš narod, pa i generalno i ostali narod, ali naš pogotovo negde, ima strah od toga, nemoj tamo, prizvaćeš. Nemoj u to negativno da ti se ne bi desilo. Nemoj razmišljati tako, jer će, znaš, pupu daleko bilo i tako dalje. I onda ti ako pokušaš sebe da stavi, mi prirodno nismo naučeni da je to dobro. Da staviš sebe 5 minuta u neki loš scenario, da doživiš sve emocije, svu neprijatnost tog scenarija, nije to lako, to je teško, boli. I onda da izađeš iz toga, staneš, udahneš, sačekaš koji minut, popiješ koji gutljaj kafe i vode i onda kreneš i kažeš, ok, za koje se grane ja hvatam u tom trenutku? Da li ću ja nastaviti sa životom u takvom trenutku? Zašto ću da nastavim živim? Šta će biti moj smisao života ako se taj worst case scenario desi? I naravno konstruktivno razmišljanje gde, koja grana, prva, druga, šta ja radim sad u životu. Mislim, ja sam to radio dok sam na ličnom radu, jel, na psihoterapiji, mene moj terapeut uvodio u takve stvari. To me uvodio u nekim trenucima koji su bili jako onako nekako, imao sam jedno dete tada, 2-3 godine. To su bukvalno fantazije gde ti iz straha kad imaš dete, jel, uvodiš sebe u tu neku moguću fantaziju šta ako se desi nešto loše. Šta će u tom trenutku? Kako ću ja živim? Za šta se hvatam? I onda kada prođeš to i ipak se uhvatiš za neke grane, malo ti bude lakše. Mislim, bude ti lakše u smislu zato što nekako smanjiti tu dozu nepotrebnog iracionalnog straha koji imaš u sadašnjem trenutku. Jer hvala Bogu, ništa se ne dešava. Sve je okej. Sve je okej. Ali nama pravi problem, u stvari, ta naša anksioznost, odnosno razmišljanje o budućnosti, šta ako se desi nešto loše. To nama pravi problem u sadašnjem trenutku u kome se ne dešava ništa. Ako sam te razumeo, kod nas u narodu kažeš da je problem uvesti sebe namerno u te neke loše misli, jer slutimo da to može da se dogodi, tako je. Ali sa druge strane, koliko zapravo vremena provodimo u negativnom, konstantno, svakodnevno, nesvesno. Nesvesno i nekonstruktivno. Mm-hmm. Mi upadnemo u to i mi su stvari zajašemo onog divljeg zmaja koji nas vodi, uopšte mi njega ne jašemo, nego on nas priveza za sebe i vodi nas kroz nekakve tamne odaje, kroz svašta i razbacuje nas i ubija nas. Na sve snak, to ljudi nemaju kapaciteta, većina ljudi nema kapaciteta za tako nešto. Zato sam te pitao, da li to vežbanje može da nam pomogne da kada te neko
Naravno, ne kažem sada sam. I kad kažem vežbanje, ograničavam se da to nije svakodnevno neka rutina. Ali da li to kada svesno uđeš u taj proces zamišljanja tog najgore? Pazi, to je vezano i to se pojavljaju u stoicizmu i u raznim drugim aspektima i pravcima. Ali hoću da ti kažem, da li misliš da kada bismo više svesno ulazili povremeno, da li misliš da bismo onda to svakodnevno smanjili? Jer bi nam bilo lakše da prepoznamo, aha, čekaj, ovo sam već prošao, to, ovo je, znaš, jer ima jedna super vežba, Tim Ferriss je to pričao vezano za njegov biznis. Pazi, sam prešli malo sa teme, ali vratit ću se. Gdje on kaže, pre nego što ode na odmor neki duži, on zamisli sve najgore što može da se desi u biznisu njegovom, i onda kaže, aha, okej, okay, ovo neće ići prodaja, neće ovo. Kako mogu to da sprečim pre nego što odem, šta mogu da uradim da napravim automatski? Znači, on je zamislio najgore, video rešenja i spreči. Bolje sprečiti nego lečiti. Yes, kao neka preventiva, da. Sad, to je na nekom, mi smo počeli da pričamo na nekom dubljem nivou, ali hoću ti kažem, postoje te tehnike svuda. Tako je. Znaš, ako mi ne slutimo, ako nas neko provede, Srbija je tog dana, svaki Srbin je ono postao pacijent. Trebalo je svakom od nas je trebao terapeut tog dana. Da, da. Svima. Nekakva terapija je bila potrebna. Nešto, da. Jeste. Znači, da li, zato sam ti pitao, da li to vežbanje može da nam pomoge da prestanemo nesvesno da se bavimo svim tim negativnim mislima, da hranimo tog zmaja, sviđa mi se kako si napravio tu metaforu, da hranimo tog zmaja koji nas sve više i više uvlači u tu neku, to neko nezadovoljstvo koje je postalo normala. Jeste, jeste. Dobro si ovdje rekao, postoje te dva neka aspekta, mislim, u celoj ovoj priči. Koliko mi možemo emocionalno da podnesemo tu stvar, to je jedna, da kažemo, jedan trening. Jedan deo treninga je koliko možemo taj emocionalni deo neprijatnih emocija da izdržimo. A drugi je koliko nakon toga možemo da budemo konstruktivni i da gledamo rešenja. Jer ako ostanemo tu, ništa nismo uradili. Jel? Ovaj prvi deo je možda najteži. To je u stvari najteži deo. Zato što, odnosno ovaj drugi deo sa vezan za rešenja ili bilo kakav konstruktivni put ne može da funkcioniše dok mi ne smirimo naše emocije. Ti si rekao da si šetao tih dana jako puno. To je sasvim normalan obrambeni mehanizam i to je ono što ja savjetujem svima koji imaju anksiozno-panični napad ili se tako nešto dešava. Ne ostaju u sobi. Ne ostaju u stolici. Nemaju krevet. Idi napolje i brzo šetaj. Zašto? Zato što je to, za naš mozak nema pojma da su ubijena deca nečija u nekoj školi. Naš mozak nema pojma da ti imaš problem sa devojkom koja te ostavila pa te taj šok udario. Naš mozak nema pojma da ti posao propao i da si izgubio ne znam koliko novca. U tom trenutku naš mozak percipira da je to neka opasnost koja će te ubije. Jel tako? I on reaguje jer vidi da dolazi neka zver, hoće te pojede i on reaguje, hoće da se brani. S obzirom da hoće se brani, šta to znači? Uključi ruke, noge, hoće se bije. Ili da beži, da trči. Idi trči. Idi šetaj. To je ono što tvoj organizam u tom trenutku želi. Da mu daš akciju. Ekstremitetima pre svega. Zato je savjet izaći napolje i brzo 20 minuta šetati. Samo šetati, pustiti misli. Neka idu i šetati. Gotovo svima se nakon 20 minuta dešava smirivanje. Zašto? Zato što mozak počinje percipira da se u stvari ništa nije desilo. I da je sve okej. On percipira da smo se spasili. Ne percipira on da tu ništa nije bilo, nego da smo se spasili. Da bi on percipirao da ništa nije bilo, nakon što smo se spasili, što smo smirili te neprijatne emocije, mi moramo da mu objasnimo da se ništa nije desilo i da je bilo sve okej. Okay. Ili, ako nije bilo sve okej, okay, kako možemo da nađemo neka konstruktivna rešenja ili neke preventive za sljedeći put da se nešto ne desi. To je konkretno u ovom slučaju. Znači, svima nam je trebalo prvo smirivanje. Zato i kažem svaka čast u naletu takvih emocija kako si ti ispisao opet kako treba. Nijednog trenutka da ne izletiš sa nekom grubom rečenicom, da ne izletiš sa nekim, a bilo tu emocije raznih pomešanih. I tuge, mnogo, i besa, mnogo, i nezadovoljstva, mnogo, i svega i svačega. Zato mi je bilo, zato sam teo da ti kažem koliko mi se to svidjelo oko tebe, jer si u takvom trenutku ljudi bolje da ne pričaju, u takvom trenutku bolje da se ćuti par dana dok ti se ne slegnu emocije, onda idemo da pričamo, onda idemo da vidimo šta ćemo i kako ćemo. Ili, evo, nakon nekoliko meseci. Ali ono što se ja plašim, i što sam se i tada plašio i pokazalo se, manje više. Svako čudo tri dana dosta. To je kod nas jedna parola koja nije bez veze izmišljena. Neko je to izgleda vekovima
neko od nas i svugde, mislim, u celom svetu je neko primetio da se to milenijumima verovatno dešava, da svako čudo tri dana dosta, da mi nađemo već nešto drugo i gotovo nastavimo da živimo. Ne zadržavamo se puno. Zato sam i hteo da pričamo. Da li misliš da smo to zaboravili? Da li misliš da smo to potisnuli? I koliki ožiljak koji imamo na koji smo zalepili neki flaster i ono četiri duksa da ne vidimo? E, ovo si dobro rekao. Ovo si na kraju dobro. To mehanizmu stalno i težimo. Ili ne mora da bude čak ni duks, ne mora da bude ništa. Pazi, može da bude ožiljak ovde, na podlaktici. Je li tako? I taj rez koji mi se tada desio i to krvarenje je meni bio stres, meni je bila trauma, bilo je katastrofa. Međutim, neko je to zašio, neko je to sredio i to je zaraslo i bolelo je, bolelo, pa onda zaraslo i ostao je ožiljak. Dok ti ja sad ovako pričamo i zaneseni u priči ili ne znam šta, ja neću primetiti taj ožiljak na sebi. Dok vozim kola neću ga primetiti kad šetam, kad gledam film, kad sam negde. Ali u nekom momentu ću slučajno ovako da pogledam i vidjet ću ga na ruci i u tom trenutku će me ta emocija udariti. Koliko ću se ja tu zadržati, šta ću da radim sa tim, od toga zavisi u kom smeru ja idem. Ako neko pogleda pa se seti toga, kaže, ma neću toga sećam. I ide dalje. Dobro. To je jedan način, a drugi način je pogledam kako sledeći put možda da se ne udarim. Što sam se udario? Što je moralo tako? Je li moralo tako ili nije? Sad možda malo i ja zvučim da ono kao u svemu treba naći, ja inače greške ne priznajem. A ovo zvuči kao da smatram da postoje greške u životu. Ali ja greške generalno ne priznajem. Zašto? Zato što ono što ti je danas greška, pa se za 5 godina ispostavi da si dobio nešto dobro, dobio si zbog ove greške. Između ostalog, ta greška je bila u putu dobrih stvari koje su se desile ka nečemu. Eto. Samo si u tom trenutku percipirao da je greška. I to je sve. Tako da ne želim da idemo u tom smeru da mi sad treba da se kajemo zbog nekih događaja ili nečega, na primjer, kao što sam dao ovaj primjer sa rukom i tako dalje. Posekao si se, to je neminovno, to je činjenica. Mogu li sljedeći put da se ne posečem? Koje korake sam napravio pa sam doveo sebe u tu situaciju? Ko se bavi takvim analizama? U korporacijama, da. U firmama, da. Kad treba da se donese novac. Kad je profit u pitanju. Tako je, onda sečemo i uzduž i popreko i tu i postoji risk management, jel tako? Tu ne postoji ta, jel srpska, nemoj razmišljati o negativnom, da će se negativno. Ne, risk management je upravo razmišljanje o negativnom. U svakoj kompaniji, u svakoj firmi. Znači imamo backup novac, imamo šta radimo ako se desi ovo, šta radimo ako se desi ovo, ili kao on je otišao na more pa napravio neke preventive jer zna šta se može se desi, pa ako se slučajno to desi, radit će to i kad on nije tu. Zašto nam treba motivacija profit da bi to stavili negde ili postavili isto tako nešto negde po sličnom principu gde nema novčanog profita, ali ima profita duhovnog, ima profita. Mislim, ko pravi novac? Ljudi prave novac. Znači, praviš ljude. Mislim, to ne ulažeš u čoveka. Okay. Sada si rekao tu ključnu stvar, a to je duhovnog. Mislim da, prvo samo da kažem da sam prošle nedelje došao iz Amerike, tako je da i dalje upoređujem apsolutno sve sa Srbijom i to je nešto što je prirodno. Kada odem u Ameriku, sve upoređujem isto i govorim kako je Srbija ovo bolje. Kada dođem iz Amerike u Srbiju, onda vidim šta je bolje u Americi, šta sam ostao i tako dalje. Međutim, ne želim da se neko sad uhvati i kaže, a mi smo se amerikanizovali i tako dalje, ali duhovno smo definitivno izgubili u narodu, a to je bilo nešto naše najjače. I ja se sjećam i moje veronauke u školi koja je više služila za to da mi sedimo, pustimo radio i slušamo utakmicu, ako neka utakmica ima, dok veroučitelj sluša sa nama ili nešto blene kroz prozor i tako dalje, to je ono što se ja sjećam. Moje veronauke, ne znam da li uopšte veronauke dalje postoji u školama. Ima kao izborni predmet, da. Izborni predmet, da. Od te prakse koje smo potpuno izgubili, a to je ta vera naša zapravo, koja nas je držala svih ovih vekova i kad god se kunemo da smo nebeski narod, da smo neuništivi i tako dalje, to nas je sačuvalo. Mi smo počeli da, ja sad se vratim ovde, ja samo čujem američku, englesku muziku, ja sam željan, sam sarme, punjene paprike, samo burgeri su sada postali popularni. Smash burgeri. Smash burgeri, tako je, da, stvarno. Onda vidim toliko stranih objekata, ono kao da smo od nekog prirodnog tela natrpali silikone u nas. Eto, mi smo silikonska Srbija. Mislim,
ti se smemo, ali to tako izgleda, pogotovo, ja toga nisam bio svjestan dok nisam otišao da živim preko. Znaš, je nekako, sećam se, Ema se preselila ovde i kaže kao, pusti bre našu muziku, šta slušaš, ono, krenula neka strana pesma. I ja kažem, to je meni svakodnevnica. Primili smo toliko stranih sadržaja, izgubili smo naš sopstveni identitet. Hvatamo se za davnu prošlost. Pritom ne obraćamo pažnju šta radimo u sadašnjem trenutku, što će činiti našu budućnost. Mm-hmm. Ne znam, na Instagramu mi nekad iskoči sa rođendana 10 godina imaju, a pevaju najgore moguće naše pesme, po znacima navoda, to su ove što sada ne znam. Mislim, ja sam slušao neki rap u tom nekom periodu 12-13 godina, neke elitne odrede i tako dalje. A ti oni sad deluju lepše. Nije bilo ovako, ne, ali nije bilo ovoliko strašno koliko je danas. Je. Da neko peva sa 10 godina, da će da ide na prostitutke, kokain i ostalo. Ja prvo nisam ni znao šta je kokain sa 10 godina. Ne, mislim, znaš, kao, kada sve to uzmeš u obzir, gde smo mi kao društvo? Jer ovo kada se desilo tri i po godine smo tada radili podcast, ja sam svaki dan živeo za ovaj podcast. Znači, to mi je bilo, ok, imam smisao, imam svrhu, nešto što radim, znam zašto radim. Ja sam se zapitao da li ima smisla raditi ovo više. Kome ja kao neki podcaster pružam prostor da priča ukoliko mi više nemamo to društvo koje ja u svojoj glavi kao fantaziju imam. Da. Znaš, i zato je, to je prelomilo kod mene, aha, ok, obratit ću se ljudima koji me prate iz odgovornosti da i hoću da pokrenem društvene teme. Znači, ja neću da upirem prstom, jer to nije moj posao. Ali moj posao je da otvorim prostor za društvene teme. Gde smo mi kao društvo? A koliko si mi sad tema otvorio? Znači, pokušavam da... Češ da pišeš? Daj mi laptop. Ne, idu mi u tri smera, idu misli dok si sve ovo pričao, dok te slušam. Koja tri? I ne znam kako da krenem. Prvo si mi asocirao na mene kad sam bio u prvom razredu osnovne škole. Jer ja sam 90. Ja sam 92. Krenuo u prvi razred osnovne škole. To je prva stvar. Druga stvar, odmah si me bacio na kad si pitao gde smo mi društveno, moramo da sagledamo skalu u poslednjih 100 godina. O čemu se u stvari radi u svetu. I plus si me asocirao si me na neke realitije, na neke svadbe, događaje, neke koje sam umeđu vremenu primetio i onda nekako vidim kroz te primere, vidim šta se dešava. I plus si me asocirao na onaj čuveni eksperiment, možda jedan od prvih nekih psiholoških eksperimenata urađen sa onim malim Albertom, bebom, dečakom, jel? kome su ubacivali u tu prostoriju gde se ono igralo sa nekim kockicama, ubacili su mu miša malog i prvi put kad su mu ubacili, parafraziram ceo eksperiment, mislim ko hoće može stvarno da izgoogla da nađe odličan eksperiment, puno je pokazao, beba se igra, dete se igra sa mišićem. Ništa se nije ni uplašilo, ništa se nije iznenadilo, malo ga je ispitalo u nekom momentu i to je to. Da bi kasnije krenuli da mu puštaju tog istog miša, ali sa muzikom koja je onako kao iz Hitchcockovih filmova sa onom horror zvukom iza, dete počne plače i da vrišti kad god miš uđe unutra. I to me sad asociralo na momentum ovih muzike, na primer, u celom ovom dešavanju. Ja se sećam 90-ih, moji roditelji su gajali neki kult drugačije muzike od onoga što je bilo u tom trenutku, za razliku od 90% mog odeljenja u osnovnoj školi. I moj otac ima ploče, to su razno razna neka muzika i tako dalje, od bluza, džeza, roka do nekih starogradskih pesama. U tom trenutku su bili 90-te i bilo je Dr. Iggy, Moby Dick i cela ta ekipa, cela ta postava. Ja to nisam slušao, jer se u kući nije slušalo i kada god bih otišao u školu i mi smo imali muzičko i na muzičkom smo uglavnom pevali pesme. Učiteljica prozove da neko izađe i dopeva neku pesmu. To je bilo muzičko. Ja sam izlazio i pevao kad sam bio mlađan lovac ja ili ne znam nije od Zvonka Bogdana nešto, a ovi su pevali Oči boje duge i Obsesija i tako dalje. Da bi jedna devojčica jednom rekla, to sam kasnije čuo da je rekla svome ocu, što ti mene ne naučiš onako lepe pesme kao što je Marko tata naučio njega.
To je znači to je nešto što vučemo iz kuće. Ali šta se onda dešava? Onda nakon nekoliko godina ti shvatiš u stvari da ta muzika je dobra muzika bila. Ja sad kad pustim Moby Dicka, pustim Tapnule dane, pustim celu tu priču, to je jako dobra muzika koja u stvari ispratila tamo neke trendove iz Amerike u tom trenutku i tako dalje. I tek kad se odmakneš 10 godina unapred, ti u stvari vidiš da je to imalo drugačiji neki, da nije bio problem u muzici, nego je bio problem u ovom Albertu izgleda, što je uz jednu katastrofu koja se dešavala išao taj ton, taj zvuk. A šta se dešavalo? Hiperinflacija, ratovi, katastrofa, nemaština. E, uz to imaš zvuk koji te podsjeća na to. I to je ono što pravi problem, taj, da kažemo, psihološki problem. Sada, ako uđemo dublje, naravno da ćemo u ovim tekstovima danas vidjeti jednu blagu katastrofu od ovih što danas pišu tekstove za muziku. To više veze sa poezijom nema. Čak su 90. bile poezije, kad uporediš te tekstove sa ovim današnjim. Da, ja sam imao, izvinu što te prekidam, Slađu Allegro ovde u podcastu i baš smo pričali o tome. Da, on iz tog perioda, da. Mislim, da. I pričali smo u stvari kako se danas prave stvari, šta su se ti letni hitovi, obrne se neka brza kinta, verovatno za njih i tako dalje. I to se zaboravi. Ti imaš Zdravka Čolića koji čovek napuniće 17 arena za 17 dana. A imaš, ja sada ne znam, ali ja ću uzeti Karleušu kao primjer, pošto nju znam, žena se provlači kroz estradu dugo, da. Ali nema pesme. Da, nemaš da je vežeš ni sa jednom pesmom da kažeš. Ne postoji sada nešto da ti sad kažeš, ovo je baš prijatno da se sluša. Ne postoji ni jedna. Da. A onda imaš Balaševića koji je priznat svuda, onda imaš neke vanvremenske pesme i imaš ove agresivne pesme. Mislim, to je stvarno ono kao, znaš, ono, probudiš neko... Ja verujem da svako od nas ima tu neku crnu, mračnu stranu. I što je bolje poznaješ tu mračnu stranu, bolje je kontroliš. Međutim, ove pesme, kad ti pustiš nekom koji ima 11-12 godina, on ne može da se kontroliš. To je problem. To je problem. Sada je više što... nego ikada treba cenzura. Znači, ako možda nije bila potrebna tamo negde 70. i 80. a postojala je, ozbiljna cenzura šta može da ide u etar, šta ne može, koji tekst može, koji ne može, neka grupa od izabranih kvalitetnih ljudi da procene tako nešto je to određivala, ovo si apsolutno u pravu. Kako možeš ti takav tekst da daš detetu od 14 godina? Ali znaš što je meni tu u stvari kao meni veći problem? Nije što ta pesma dođe do deteta. Meni je veći problem kako je neko stane iza mikrofona da peva tu pesmu. Znaš, ja se kako tu pitam, do tačke, gde je tvoja odgovornost da izađeš i da pevaš ubiću sve oko sebe, sešću u Porschea, ne znam, nadrogiraću se i ići ću, znaš, kao, ja ne znam kako, ja ne bi mogu da izađem pred moje roditelje i da kažem, ovo je, hoćeš da čuješ ovu pesmu. Kao, gde smo tu izgubili, jer pazi, taj neko ko peva je nekada bio dete za koje je neko pričao, on ima potencijal, on će da odraste, da pomaže, ima, peva, bit će pevač. I on izađe sad i peva i psuje i ne znam. Načuo sam da dosta ovih modernih, novih, mladih uglavnom dolaze iz porodica koje nisu baš, imali su razne tragedije, imali su razne traume, ne naravno svi, ali čujem na nekoliko mesta. I nekako, verovatno je to neki njihov način borbe, u sve to je došao novac. Novac je taj koji određuje da li ćeš nešto uraditi ili nećeš. Evo sad meni da dođe neko i da ponudi ovde 1.000.000 eura, hoćeš i da pevaš takve tekstove. Ja bih rekao, čekaj, stani polako da razmislim. Neću. Ali ja kažem tako, jel? I to kažem čak i ovako, hipotetički. Jel? Nije mi niko došao i ponudio mi stvarno. E sad zamisli da ti tako nešto ponudi stvarno neko i ti staneš i ako nemaš perspektivu drugačiju ili ti život, nemamo svi istu bazu. Ne možemo da pričamo o ovoj temi uopšte generalizovano zato što nemamo iste temelje. Znači, ako neko dolazi iz porodice bez roditelja, ceo život gleda kako da obezbedi egzistenciju, pa ovaj dolazi dalje. E sad, problem znači nije u tim ljudima koji su to izabrali zato što se njima to ponudilo. On zna da se to prodaje i da će to da se proda i da će ta tema da dođe i da će on zaraditi od toga ozbiljne pare. Znači, problem je zašto ta tema donosi da se zarađuje tolike pare. Zašto?
to je pitanje od ovih milion dolara. Ja. Zašto? Trend. Trend u stvari je trend koji opisuje realnost koju se dešava. Da li možda to, je iskrenost. Da li je to slika društva? Iskrenost. Iskrenost društva, slika društva. Upravo to što kažeš. Jer kad uporediš, ne znam, čak i u Americi, ono, Sinatra ranije i ta ekipa, znaš, ono, stavi mi glavu na moje rame, a sada su i ono, moje dupe debelo, svi gledaju, bla, stavi bla, mi glavu na svoje rame, šta je tu poenta? Romantizovani period Hollywooda, romantizovani period Amerike iz tog doba je napravio jednu eksperimentalnu sliku u ljudima, u glavama ljudi, da je sve okej, da je sve bezbrižno. To je najčuveni period tako u Americi kada je srednja klasa živela najbolje, to je taj kad je nastao uopšte pojam američkog sna i tako da. I ti onda u takvom jednoj atmosferi ti možeš da plasiraš poeziju. Lepotu života. I Hollywood, znaš kako je nastao Hollywood uopšte? Ne znam početak. Prvo radili filmove u Njujorku i to je bilo prva scena i onda su krenuli da ih uslovljavaju šta mora u filmu da bude. Kao što sada agende su počeli da im stavljaju i onda su sve više režisera i glumaca su prelazili u Kaliforniju zato što je Kalifornija bila slobodna i mogli su da rade šta hoće i onda su napravili Hollywood koji je sada isto to, znači sada te agende i sve više glumaca beži iz Hollywooda, ne žele da budu deo to. To je i razlika među njujorške filmske škole i hollywoodske, koje se i dan danas osete kao ogromna razlika. I mislim da se to sad i kod nas, u stvari, ti sad kad pogledaš sve te pesme, uhvatili smo se muzike, ali možeš da vidiš i filmove. Ma u svemu, može se projektuje na bilo koju agenda, temu. Tako je. Sve vreme. Mm-hmm. I plasira se deci. I imaćeš za, mislim, sad kad ti gledaš njih sa 10 godina kako igraju i psuju uz te pesme i tako dalje, to je sutra, on će sutra da ti da radi u nekoj službi, on će sutra da bude konobar, vozač autobusa, političar, advokat. Kako će da izgleda ovo društvo? Mene to kao brine. To je opasnost. Da se nadamo da će biti neka vrsta zasićenja. Sad se vraćam na ovaj deo što me isto navela ova cela tvoja priča. Gde smo kao društvo i šta se ovo dešava? Jel? Šta se u stvari izdešavalo? I to se nije izdešavalo danas i nije se izdešavalo pre dva dana. Ja nekako tu uvek gledam makar 100 godina unazad, šta se u stvari dešava. I ako ćemo da izdvojimo u poslednjih 120 godina ili 100 godina, sve jedno, ali 120. Dva ključna događaja na svetu su prvi i drugi svetski rat, nema šta u istoriji. Ali treći jako bitan događaj na koji svi zaboravljamo je Berlinski zid, pad Berlinskog zida. To je moment u stvari gde jedan eksperiment koji je Marx fantastično zamislio, čak oslanjajući se na određene filozofe koje su danas jako popularni, oslanjajući se na neke antičke filozofe i tako dalje, napravio jednu utopijsku priču kako bi to moglo da izgleda, jel, kad smo svi jednaki, kad je sve jednako, kad postoji sve ono raspodela i tako dalje, tako dalje. I imali smo taj eksperiment. Taj eksperiment je pre svega, šta je Marx prvo uradio? Ugasio religiju. Jel tako? Znači, ubio duhovnost. To je opium za narod, ili tako? I time je nabaždario racio da bude mnogo jači od emocionalnog dela. Emocije su se gurnule u potisnutost. Znači, ovo što ti i ja danas pričamo, to je bilo nezamislivo. Psiholog, psihoterapeut, imaš anksioznost, nemoj, idi radi, zaludan si, i tako dalje. Po tom jednom principu je taj ceo sistem funkcionisao. Mislim, na nekim momentima mi je bilo jako, jako dobro, pokazalo se u nekim segmentima izuzetno dobro. Nije moglo da se desi da tek tako neko ubije nekoga u školi. Nije moglo da se desi da se sad ti buniš što nećeš da primiš ovo, nećeš ovo. Kakva vakcina, kao, znaš, to je ono. Meni baba priča, kaže, kad je bila variola vera, kaže, strpali nas u neki autobus, odveli, kaže, na stadion u Čačku. Svima u redu i vratili nas, kakvi nus efekti, da viš da li ćeš imati nus efekte, nećeš i ostati. Mislim, eto, to su bili taj deo. E sad, u nekom trenutku su ljudi rekli, ne bre, ovo ne valja, bre, ovo nije normalno. Znaš, ovo je previše represivo, previše te neko nadgleda od ozgo i zabranjuje ti, određuje ti, previše pravila, previše nema slobode, nema ovoga, nema onoga. Znači, taj sistem je otišao i udario u levi zid. Ove dimenzije. Imamo samo levi zid i desni zid, nemamo ništa između. Odbili smo se od taj zid. Znači, nismo probili taj zid. Ne može se probije zid. Znači, taj zid ne može se probije. Mi ga nismo probili tada, ljudi ga nisu probili, nego su se odbili od njega i munjevito krenuli u desnu stranu. To je pad Berlinskog zida. I to je
početak drugog sistema, kapitalizma, je li tako? Koji je dao neke, koji je vratio religiju, vratio duhovnost. Ali gde je vratio da ne vadim novčanicu od jednog dolara, to mi je neka srećna novčanica kao nosim je u novčaniku, ali stoji in God we trust. Znači, zalepi Boga na novčanicu, zalepi Boga ovde, znači pusti Boga i u ime Boga, ali zarad profita. Zarad profita. Ali su i napravili nove religije, nova tako božanstva, je. Novac, jedan od popularnost tako koja je do tada nije bila. Naše, ti sad kad gledaš futbol, pre 100 godina futbaleri su bili ono zabava za elitu, danas su elita koja se gleda. Tako je. Znaš, i taj tako ekstrem smo prešli. Možda čak i kad pričaš o marksizmu sa pravilima, ja uvek polazim od toga da sve velike promene koje su opšte prihvaćene su u početku imale možda i dobru nameru. U smislu da dali su im tri pravila i rekli, ljudi, idemo po ovim pravilima, super, plodove vidimo. Oni kažu, dao sam im tri, daću mi pet, daću mi 15, daću mi, čekaj, 55 pravila, nemam više slobode. Znaš, tako isto i kapitalizam. Krenuo je u nekom dobrom pravcu, ljudi su videli, osjećam se bolje, sada smo ugušeni. Jeste. Na što bi se samo vratio? Na ovo što si sad rekao, vezano za taj period komunizma i pre. Ti i ja, ako radimo u istoj firmi i isto zarađujemo, ali ja se više zalažem, ili ja sam više kreativniji, imam neke veće ideje, ili zaista sam više radio od tebe, mislim, ili sam više doprinuo tome i osjećam to, a na kraju mjeseca dobijem istu platu. Znaš, to ne može u čoveku da izazove mir. Nikako. I to se, i zato je između ostalog i pukao taj sistem negde. Zato što su ljudi različiti u svojim bazama, osnovama, aspektima, talentima i svim ostalim. Ali ako ti to pustiš kao što je pušteno da ode u drugu krajnost i ljudi kažu, pa čekaj, mora da postoji da ne bi bila anarhičnost. Evo ga anarhičnost. Kad dobro smo putu anarhije, a anarhija je u stvari udarac u ovaj desni zid. Ako je ovaj levi zid bio zatvor, uslovno rečeno, onda je ovaj desni zid anarhija. I mi smo jako blizu, tako što smo se odbili od ovog zida, kao ovamo, da udarimo u taj desni zid. Ja se iskreno nadam da taj udarac će biti udarac i vraćanje ka nazad. E sad, nada opet, jel, da se nećemo odbijati više, jel, taj samo su kako ono u fizicima, samo taj prvi udarac je jak, ovaj drugi idu sve slabije i slabije, dok ne dođeš u neku oscilaciju i shvatiš u stvari da nije problem ni u komunizmu, ni u kapitalizmu, ni u da je problem na kraju ono što smo malo prepričali, kako, znači kad postavimo sa pitanje kako da nema više ove muzike, da nema više ovo, mržnju nećemo sigurno. Kako, ne znam. Sada kažem ljubav, ljudi će kažu dobro šta je ljubav, da zato neću ni da kažem, a mislim na ljubav. A znam sigurno da nije mržnja i da mržnja neće doneti tu ništa. Jer, evo iskreno, da podelim s tobom, pre neki dan mi je sin pokazao, mislim, moj sin ima 8 godina. I neko mu je puštao, nede klinci, igrali su se celo leto zajedno i sad dokopali su se neko telefone na YouTube-u i neko pustio od ovih pesama jednu ovu što si ti pominjao. Da ne pominjem šta se tu sve pominje, od nekakvih brendova do svakakvih nekih povlačenja nekih belih linija, udaranja po zadnjici i tim nekim stvarima. I on to meni pušta i smeje se. Na svaku od ovih psovki on se smeje. U meni, dok slušam, jednog trenutka nisam rekao ugasi to ili nešto, nije šta, nego smo saslušali zajedno, u meni je kuvalo u tom trenutku, mislim. Najpre bih skočio i rekao nemoj da si ikad više ovo pustio, nemoj da, i tako dalje. Međutim, to je mržnja. U tom trenutku vlada mržnja. U tom trenutku će u hrišćanstvu reći demon iz tebe, jel, izgovara i tako dalje. Demon udara na demona. Pazi, to bi bio katastrofa. I šta se sad tu, mislim, ja sam samo rekao, šta je tebi ovde zanimljivo? Šta ti se sviđa, rekao, u ovoj pesmi? Pa ovo što psuju. Dobro, rekao. Dobro. Jel je lepo psovati? Pse. On na to nema odgovor. Iako ja se osjećam jako, jako ružno kad psujem i kad čujem da neko psuje. A dobro, rekao. I tu smo stali. Nismo više pričali uopšte. I da, onda mi je posle toga rekao da mu je pustio, ne znam, neku pesmu ovamo, mnogo lepu. Koja je pesma bila? A da, da me pusti Michael Jacksona. Beat It. Ali su gledali zbog spota. Jer su Michael Jackson imao fantastične spotove. Istražuju sada, da. Tako je, tako je. Dobro je što imaju alternativu. Dobro je što imaju šta da uporede. Da nema ovoga, ne bi ni znali da je Michael Jackson ima dobre spotove. Znaš, mi nekako stalno zaboravljamo da mi moramo da imamo tu refleksiju negde.
da bismo znali šta je dobro. Ali naravno, ako imamo puno tih negativnih stvari s kojima upoređujemo, onda treba da stanemo, kažemo, pa čekaj, ne treba nam ovoliko ovih repera, jel? Jasno znamo šta valja, ajde da malo više gajimo ovo, ali uvek moramo da ostavimo i tu dozu. Znači, ako je rekao ovaj Eric Clapton u svojoj biografiji, pa zadnja rečenica ima kad ga pitaju, nije pitaju nekom, mislim, njegova biografija, pa bukvalno zadnja strana, kaže, moj zaključak o muzici do sada je i tamo 60-ih i 50-ih kad sam ja kao mali slušao muziku, ono što mene inspirisalo, pa onda onu muziku koju sam ja stvarao i moji, da kažemo, generacija, jel? Pa onda 80-te, pa 90-te, pa ovo danas. U svakom od tih perioda je postojalo 95% pip. Smeća. Ili smeća, jel? I 5% fantastične muzike. Samo je pitanje u šta ćeš ti da se zagledaš ili sutra u šta ćeš da usmeriš dete ili šta ćeš ti da gajiš. Ne moraš da usmeriš. Dovoljno je da ti to slušaš. Dete tebe gleda šta radiš. Pa će i ono da tu negde traži sebe kroz taj neki reper. Ja se slažem sa njim i to nije samo za muziku. Za svašta je tako. Da u moru smeća ti moraš da nađeš nešto što valja. I kad pogledamo istoriju, na svim aspektima je upravo tako. Od umetnosti prema svemu ostalom. Jeste. Mislim da je čak i muzika onako kao neka socijalni alat povezivanja. Znaš, kada ti je teško da stvoriš prijateljstva, pa on neko sluša neki rap, pa i ti pustiš to, pa onda on krene da peva, pa ti nastaviš kao, drugari smo, pogotovo kada smo klinci. I mislim da jedino što je meni vezano baš za muziku, a to je mi reagujemo na frekvencu, mi reagujemo na melodiju. I vidiš razliku ako slušaš neku brzu muziku dok voziš, brže ćeš voziti. Generalno, dakle, to je veoma opasan alat, a nekako smo ga ispustili to bez cenzure, bez neke jače kritike, bez filtera, da se prožima kroz društvo. U tom smislu mislim da je opasno za decu i zato sam i hteo da pričam sa tobom o tome. Ali hoću da se vratim na malo pre na dva zida i ono što si pričao. Ali izvini, evo ti, sad kad si rekao da cenzura i tako je, pa misliš da je neko, da ljudi u prethodnom sistemu u kojem su živili naši roditelji i tako dalje, to što su uveli cenzuru i ostalo, to su ljudi koji su poznavali ljudsku psihu i psihologiju mase, koji su poznavali malog Alberta i taj eksperiment. Oni su znali da je muzika opasnost, potencijalna, što i jest. Apsolutno si u pravu. Zbog toga su i bukvalno te segmente, muzika je jako bitna, nije bez veze što smo se dokatili muzike, ona je soundtrack života. Zato ti kažem, ovo nisu moji zaključi, ja sam čitao o tome. Da. Zato znam koliki je zapravo... Pa i ja sve što pričam, jel negde neko već rekao. Da, hoću ti kažem kao veoma opasna stvar koja je ono, tako slobodna da cirkuliše. I kao s jedne strane, ja nisam neko ko smatra da treba sve da ima cenzuru i tako dalje, ali smatram da stvari treba da imaju jaču kritiku. Apsolutno. I da smo izgubili ne samo duhovnost u našem društvu, pričam, za Ameriku to me ne dotiče toliko, ne samo da smo izgubili duhovnost, izgubili smo i filozofiju, izgubili smo važna pitanja životna, šta je život, šta je svrha, koja je poenta. I zato danas imaš ljude koji preleću iz jedne stranke u drugu, ljude koji okreću glavu kada se u reku izliva. Cijelo vreme od smrdi, ne znam da si to primetio, smrdi na lim, na neki metal. Mm. Mi imamo fabrike ovde koje se otvaraju, koje ne možeš da otvoriš nigde u Evropi. Da. Onda oni otvore kod nas i kao, doveli smo ovu firmu. Niste doveli, druže, rečeno vam je da otvorite tu firmu. Znaš, ja sada živim 5 minuta od te fabrike, pa znam šta se dešava. Da, da. Vidim koliko mladih oboli od raka od ovaj. I svi okrećemo glavu, zato što nema kritike. Zato što kaže, nemoj ti da se izdvajaš. Zato što je uništen je svaki onaj aspekt tvog ljudstva, pomenuo si mržnju. Mm-hmm. Ja mislim da generalno mali broj ljudi na svetu je rođen koji uživa u mržnji, koji uživa u mučenju drugih ljudi. Verujem da je nikome mali broj ljudi. Nikome to nije oni prijatno. Psihopate, neke serijske ubice i tako to. Svi smo mi više okrenuti ka ljubavi. Prija nam. Znaš, čak i kad odeš i kada, meni su to najbolji primjeri sa profesorima. Obožavao sam kad mi neko kaže u sledećoj generaciji, pazi, ovaj profesor ti je nadrdan. Moj cilj životni u tom trenutku postaje najbolji prijatelj s njim. Mene zanima zašto on sada rekao da je taj nadrdan. I tvoj pristup, kada ti pristupiš na drugačiji način sa tim profesorom
i dobiješ od njega kontru koja nije nadrnana, ti shvatiš, čekaj, pa ima u njemu ljudsko. Tako je. Ima ljubavi. Mm-hmm. Nismo umreženi sa mržnjom. Takav utisak imam većina nas. Da. Međutim, kada se ubije tvoj glas u tebi, kada ti neko konstantno ponavlja, nemoj da se ističeš, nemoj da, ne smeš da kažeš, spominjali smo pre, kada se postavi nešto pa se obriše. Da. Kada ti neko non stop tebe cenzuriše kao čoveka, kada ti vidiš nepravdu, jer to je nepravda. Mm-hmm. Nepravda da ja izađem ujutru iz svoje kuće i da udahnem lim i da mi se povraća. To je nepravda. Da. Niko me nije pitao. Plaćam porez za kuću, za sve. Niko me nije pitao, šta više, prodata ti je priča kao one svinje na organ, farmi kada menjaju pravila svakog dana. Da. Razumeš? Da. I ti onda ne samo da gubiš dojem ljubavi, nego i povezanost sa njom. I onda se navikneš se da okreneš glavu. Navikneš kažeš, pa to je takav je sistem. Ti činiš sistem. Ti i ja smo sistem. Ti koji slušaš si sistem. To ne znači da sad treba da izađeš i da polupaš izloge. Nego ajde da se zapitamo. Mm-hmm. Znaš, tako je. Filozofija nam fali. Ali opet konstruktivno, ne sada idemo i dobro, lupetamo, naravno. Ali naš... Upravo si. I ovo što si rekao je upravo, to i hoću da te pitam, sloboda. Jel ovo sloboda? Pa nemaš. I svi imaju utisak da je nešto fali. Ti radiš sa ljudima. Svi imamo, koliko god da je finansijski tvoja situacija napreduje, koliko god da si porodično ostvaren. Ja sam pričao iz mog ugla. Da. Postoji konstantno nešto što žulja, što više nego lica. Znači, ja sam prestao da gledam Ivanovića, Kesića i sve to što je satira, što malo kroz šalu uperemo šest prstiju, jer ne mogu više da progutam sve stvari koje teško se dešavaju. Teško je i satiru gledati, da. Da, pa i to, ali i neophodno. Kako nije, ali to su pričali i za Nušića i to vreme da je bilo u jednom trenutku jako popularno, pa Gogol, ne znam tamo, Čehov ili tako, Rusi, bilo jako popularno u jednom trenutku i onda je došlo do zasićenja, ljudi čak ne mogu ni to. Ne može da stvariš više, ne može. Jer ti nije prirodno, to je osjećaj koji kao čekaj šta je. Ja taj osjećaj uspešno za sada sa ovim podcastom nekako uspevam da podmirim, da tako kažem, da stvaramo neki... Da si dao neki nešto, doprinos. Nešto se dešava, bar glas. Pa dobro, ja ne znam drugačije. Ako bi svako dao, koliko si ti dao sad... To je pitanje filozofije. Ja sam se pitao šta je poenta? Zašto ovde? Je li poenta da odeš... Znaš, kada si... Ja sad pričam za Obrenovac, složit će se verovatno neki moji sugrađani, neki ne, ali u osnovnoj školi, pa si ti imaš 14 godina i pitaju te šta ćeš da upišeš, idi u elektro jer imaš elektranu. Da. Imaš siguran posao. I to je kasnije. I bilo je ono, prestorol naslednici su u elektrani ranije radili. Znači, ta radi ti otac, priča, znači sutra si ti na tom mestu. To se naravno promenilo i sve tako dalje. Ali, pazi ti kako je to čaura neka. Ček, jesi se zapitao šta je? Ne kažem da svi treba da budemo pisci, podcasteri, filozofi i tako dalje. Ali kroz ovo se. Sigurno nisi došao do onoga što si ti. Tako je. To je sigurno. Tako je. U procesu školovanja ili odrastanja ili šta god da si. I moj zaključak, ti me ispravi ili daj svoj komentar, voleo bi da me ispraviš, ali moj zaključak je da u društvu koji čine ljudi koji nisu oni, mi dobijemo sliku koju sad imamo. I ti sad upališ, ja nikada ne pljujem reality, ja nikada ne pričam, ne smatram da treba da postoje, ali bi mi bilo nelogično da ne postoje. Zato što je, znaš, to bi bilo kao, kako ti kažem, kao da sad ti ja uzmemo da farbamo ovaj sto u plavo i svaki put kad uđemo kažemo, brate, ne može sto plav. Čekaj, stani, pa mi ga farbamo sve vreme. Može. Znaš, mislim, nema druge. Znači, reality nije, problem, reality je samo rezultat problema. Ili posledica ili okay. Vrh ledenog brega. Ali ono što je zapravo sve, to kreće. I opet je teško je uperiti, znaš, kad sam pisao i te storije, teško je uperiti prstu bilo koga kao društvo, zato što je, sad si ti rekao, porodični disbalansi.
nesklad u kom rastemo, koji, to su mnoštvo je faktora, znaš, nije ni taj mučenik što peva te pesme, nije se ni on jedničak probudio to jutro i rekao je ja ću sada pevam nešto što će da otruje decu. Tako je. Nije s tom namerom, to je sigurno. Ali to radi. A, ali se to dešava. I mi moramo da nađemo rešenje da gledamo, za to. Tako je, to što je neko izmislio lek koji je sa namerom da izleči neku bolest, ali je pogrešio dozu i sad od te doze umiru ljudi, pa ne možemo, kažemo, on iz dobre namere nastavimo da dajemo. Čekaj, nađemo dozu, ako to već ima neki efekat. Ma da ovde ne pričamo o leku, ovde pričamo o nekoj vrsti intoksikacije, pa gledamo kako da bude manje toksično na neki način. Ovo sad što si pomenuo reality je previše, je to bio upereno samo na jednu stvar, kao naš ono, reality, oni su krivi što se ovo desilo. Ne može to tako, mislim, to ne postoji u ovom svetu koji je sistemski povezan i gde je paukova mreža dešavanja i stvari, da ti upereš prstom u jednu tačku i kažeš to je problem. Reality, ono što je kod reality, mislim, ja sam za reality, znaš u kom smislu, imam tu ideju, ono kao, jel reality treba da postoji, pa ne čak ni ono kao u Americi da ti plaćaš posebno kanal ako će da gledaš, nego samo da smeju da gledaju psiholozi, psihoterapeuti i mladi studenti medicine koji uče psihijatriju ili mladi edukanti, psihoterapeuti i tako dalje. Misliš da bi bili bolje društvo? Pazi, nema, izvuko bi zaključke. Nemamo svi full praksu, znaš, nije ni moguće izvesti je i onda ne možemo da idemo svi u Palmotićevu, u Lazu Lazara, već ne znam nije ovo, ono da vidimo sve slučajeve i ne znam nije šta. Znači, ti kad imaš reality, ti imaš jednu situaciju u kojoj je jedan eksperiment. Reality je eksperiment. Tu uđu i normalni ljudi koji izbaciš iz zone komfora, izbaciš iz neke situacije. Ulaze ljudi koji imaju problema sa zavisnošću, sa raznoraznim stvarima, da sad ne ulazimo u te neke aspekte. Zato kažem da je to, ako je to već eksperiment, a jeste eksperiment od koga neko zarađuje, zar to nije najbolje za nekoga ko će da vidi kako se čovjek ponaša u različitim situacijama? Jer ja ne znam sebe u realitiju. Ti ne znaš sebe u realitiju. Znaš, nikad nismo ušli u tako, to je ono što opet dolazimo, ne poznajemo taj segment sebe, jer se nikad nismo suočili s njim, nije nas život natero da se suočimo s njim i tako dalje. Tako da reality, to je više moje zezanje, jel? Da bi trebalo da gledaju psiholozi i tako dalje. Ali ono što viđaš u realitima, sad polako počinješ da viđaš u realnom životu. E to je ono što je problem. Ja sam išao po nekakvim svadbama, idem po nekakvim ono događajima, u poslednje vreme se to desilo. I onda vidiš to, opet ono što je povezano, jeli porodica, društvo i tako dalje. Vidiš nekakve segmente realitija, vidiš nekakve bračne parove koji uopšte ne obitavaju zajedno tu. Oni su razdvojeni, oni dolaze razdvojeno na okupljanja, oni se ne viđaju međusobno, oni ne igraju na događaju zajedno, oni igraju s nekim drugim ženama i muškarcima. Te druge žene i muškarci njih napadaju tamo, ovi gledaju, to je sve normalno. Znaš, pije se do granica gde se povraća, potuče se, konflikti su. Zar to nije u realitiju isto? Znaš, mislim, uvek je u kafani bilo tuče, uvek je bilo prevara, uvek je bilo, ali da li je bilo tako transparentno? Da li je bilo bez sramote? I da li je bilo bez sramote? Da li misliš da je to što smo oguglali na sve ovo što si sada rekao, to zato što se toliko smo gledali, pa se prihvati. Jer meni dalje to nije normalno. Kao, iz moje perspektive, kad bih sve ovo što si sada rekao, mi je kao malo i na granici čudnog. Znaš, kao da li se to, šta se to dešava, gde si bio, na kojoj to svadbi ideš? Posle Kusta ispadne Blesav, jel, sa onim njegovim, sve što Kusta i Tarantino budu napravili, ispostavit će se nekad u vremenu da će biti realnost. To je to. Ali kao, da li misliš da je to u stvari, šta misliš da je stoji proizvod svega toga? Jer ja i dalje nekako gledam i Emin i moj brak i kada gledam, ne znam, moje roditelje, pa gledam tu da uzmem ono što mislim da je dobro, da i kad primetim nešto što me ranije nerviralo kod mojih roditelja, pokušavam da to ne radim. Znaš, gledam da... Ja uvek polazim od te neke, ajde možda i to pitanje, neke te odgovornosti lične, pogotovo sad kad imamo dete. Znaš, meni je bitno da Vuk vidi da ja poljubim emu u ruku. Ja, on ima 11 meseci, on ne zna, ja je zakrlim kad nas on gleda. Pa, znaš, hoću da vidi nežnost, hoću da vidi ljubav, hoću da vidi moje poštovanje prema Emi. Znaš,
To je neka moja odgovornost, to je nešto što sam se ja zapitao šta ja želim da prenesem njemu, a ne da ne bude, znaš, ono, nemoj da vičeš na drugu decu, a tata viče na malu. Pa ne, ne je tako. Pričaš sada o porodičnim nekim vrednostima. Sad pričam ti u stvari sve ovo što si ispričao, deluje mi kao da ne postoji porodica. Pa jeste, to je jedna tema. A druga tema je ono što si malo preko i filozofija. Mislim, u kojoj filozofiji mi definitivno obitavamo? Ako ne obitavamo u nekakvoj religijskoj filozofiji tipa hrišćanstvo, islam ili ne znam je šta, gde su jasno regulisane pravila, po znacima navoda, u stvari ne po znacima navoda, nego su zaista zakone i pravila, ne čini preljubu, ne radi ovo, ne radi ovo, ne radi ovo. I tebi se sad to ne sviđa, jer ti negde gasi tvoju slobodu i ne znam nije šta. I ti onda prelaziš ka jednoj filozofiji koja je jako prijemčljiva, jako dobra, jako zvučno zanimljiva, a zove se egzistencijalistička filozofija. I kao što možeš da zloupotrebiš hrišćanstvo ili islam ili bilo koju veru i da od nje napraviš ekstrem i da radiš svašta u ime toga, tako ti možeš pogrešno da interpretiraš i egzistencijalističku filozofiju, koja podrazumeva da mi živimo ovaj život, da ostali ne postoje. Znači, ono posle mog rođenja, pre mog rođenja i posle moje smrti, ne zanima me šta je, nisam svestan toga i ne dešava se. To je egzistencijalistička filozofija. Ostaje mi samo ono što je između, moj život koji živim. To ne znači, a može da se interpretira pogrešno ili radikalno, kao što neko interpretira ove religije, da je to hedonizam do ludila. Da je to hedonizam do daske. Iskoristi ovaj život u punom gasu, sprži ga. Je li tako? A šta to sve podrazumeva? Radi što hoćeš. Idi, menjaj partnere, živi sa 100 njih, menjaj devojke, to je sasvim normalno. Ne znam, drogiraj se, pi, mislim, radi šta hoćeš. E to vuče na anarhiju. Kao što i ekstremno hrišćanstvo ili ekstremistički islam vuku na anarhiju. Tako i ovo vuče na anarhiju. I priznaćeš da svest o prolaznosti života nikad nije bila veća i nikad se više nije propagirala nego u današnje vreme. Opet, je i to zloupotreba, je li to donosi novac? Prodaj što više, daj mu što više, izbacuj samo novo, jer taj mora u ovom životu da ima to novo i da sve to postigne i ima dok ne umre. I to je zamka. Mi konstantno neke mnogo dobre stvari. Taj egzistencijalizam ima fantastične stvari. On datira od Epikura preko savremenih filozofa i Nietzschea i Schopenhauera. Niko ih nije pričao i interpretirao u tom obliku. Kao što Isus ili Muhammed ili ne znam ko, ili Buda, nisu o svojoj filozofiji pričali onako kako ih drugi zloupotrebljavaju. To je ono što je problem. To mi zvuči sad sve što si rekao na odvojenost, individualizam, površnost odnosa kao neka tri otrova koja su ako je lek ljubav, ako je lek odnos i ako je lek pomaganje, ova tri su znači protiv lek. Jer mi smo vrlo zanimljive kao bića, ti si mnogo više izučavao od mene, ja ono što slušam i što zapažam, da su nam potrebni odnosi. Potrebno nam je da imamo prijatelje. Potrebno je nam je čak i, znaš, ono u avionu kad sedneš pored nekog, pa malo bi da pričaš s njim. Znaš, naravno. Potrebno nam je komunikacija. I savremeno doba nam je dozvolilo da imamo mnogo toga, i samim tim ne možeš da odiš ni mnogo u dubinu. I što tako više imaš površnih odnosa, to ti se više čini da možeš da imaš još više. I onda počinješ da spavaš sa svima i tako gubiš deo sebe. Onda ti se kroz... Ja verujem da je to neka ta strana kapitalizma koja je pogotovo u Americi toliko podignuta na neki neverovatan nivo, a to je taj individualizam, možeš sve... budi da ne zavisiš čak ni od svog partnera. Naš, ja mogu ti si da jedinstven, da, ti si neponovljiv. I to je okej okay meni. Najbolj. Pazi, da razumeš to je meni skroz okej. Okay. Ali zavisnost koju ja recimo imam od Emilije kao mog partnera je nešto u čemu se ja osjećam sigurno. Znaš, ja mogu uvijek da se našalim da kažem, šta ono, zavisi od mene, pa. Ali to je
uzajamna zavisnost koju mi negujemo. Pa da, to nije kompeticija, to nije neko takmičenje. E, u Americi ja sve to više vidim, da. Pogotovo ljudi sa kojima se i mi družimo, pa mislim da sam ti to možda čak i u prošlom podcastu tebi rekao, možda sam i nekoga rekao, ali to je nešto tako ostavio jako utisak na mene. Jedna moja drugarica Mija, Amerikanka je, ona je zajedno sa svojim mužem 15-16 godina, imaju dete i tako dalje, i nešto smo pričali, ne kažem, a ja kao nikad ne bih mogla da ne radim i da samo čuvam dete, zato što ne mogu da nemam svoj novac. Ja kao, okej, reku, što mu ne veruješ? Pa kao, ne mogu da se oslonim, kao, otkud znam da će one... I ti vidiš zapravo tu da je snaga, taj njen bog je novac. U tom slučaju. I ne samo novac kao mogućnost da nešto kupi, nego kao sigurnost, kao nešto u što ona ulaže i ona će da se odrekne da čuva. Iako svaki put kaže kad idem na posao, ono kao jedno čekam da se vratim kući, da zagrlim svoje dete. Mm-hmm. Ali je jače od ljubavi prema detetu u tom trenutku. Možda nije ljubav prema detetu lep izraz, ali znaš, ona svesno bira. Nesigurno je. Ali zašto je? E, to je sada, upravo to što si sada ispričao, this ove tri stvari. Pa, možemo mi da pričamo to koliko hoćemo, ja sam prisustvovao porođaju, ovo nije man's world, da se zna odmah moj stav. Pa ne u tom smislu. Ali hoću ti kažem da ti otrovi kojima smo ono konstantno, kroz filmove, kroz knjige, kroz knjige o samopomoć, koje su to povećali, ja mogu sve, ja ću da za 3 mjeseca budem najuspešniji ako mislim bla bla i tako dalje. Kada sve to uzmeš, ti zapravo vidiš da ti je odstranjen kao deo tebe, a to su ti odnosi koji su nam, ja generalno mislim, najvažnija stvar, jer možeš da imaš najviše novca na celom svetu ako nemaš sa kim da se nasmeješ dok jedeš nešto. Mislim, to je kad... Ajde, možemo i toga da se dohvatimo. Obroci koji više nisu zajednički, nis. Koji su uz televizor, uz telefon... Ne postoje te rituali koje smo izgubili. Znaš, sve to je dovelo i sve to je ta slika društva. Imamo, ono, volio bih da uđemo malo u neku, da iz ove problematike uđemo u neka rešenja. Znaš, ne znam da li je to vraćanje. Sve obilazimo, sve se vrtimo, jel? Dobro analiziramo negde, verovatno. Neko će reći, odlično ste to izanalizirali, ali nismo ponudili rešenja. Mislim, teško ćemo i ponuditi ovde rešenja. Kad bismo ti i ja ovde ponudili rešenje, onda bismo, ne bismo se bavili ovim poslovima koje se bavimo, nego bi ti i ja lepo sedjeli s našim porodicama na nekom privatnom ostrovu, jel? I, jednog dana. Jednog dana. Nije toliko skupo kupiti ostrovo, to sam nešto ali da nešto ponudimo, da ponudimo pravac, ne možemo ponuditi rešenja, ali možemo ponudimo pravac. Ono, kad je Alisa došla do na 3 puta, jel, pa kao pitala kojim putem idem, gde želiš da stigneš? Sve jedno, pa sve jedno gde ćeš. Ajde mi da ne bude sve jedno, nego da negde znamo samo na kom smo putu i koji, mislim, ja to mogu da ti kažem, to je put ljubavi, to je put razumevanja sobstvene psihe i tuđe psihe, razumevanja sveta, razumevanja da nismo svi isti, da nismo svi sa iste baze krenuli na ovaj svet, prihvatanje i tako dalje. Te neke stvari univerzalno, ako moramo kroz reči da kažemo, tu je možda neko rešenje, ali će opet neko kaže, dobro, ali kako, šta, da radim tu i tako dalje. E sad, zato što smo mi svi navikli, nije lako kad ti majstor kaže to je karburator i to treba da se promeni. To je ovo što sam ja sad rekao. Ljubav, to je rešenje. Znači, to je karburator, to treba da se promeni. Ali kako voleti? Kako razumeti, kako spoznati ljudsku psihu. I mi moramo da razumemo da i ljudi tek ova naša generacija počinje duboko da ulazi. Počinje duboko da razume probleme, odnose, roditelje, psihoanalitičke probleme, transgeneracijske probleme koji se provlače kroz generaciju u generaciju, neke nastavne faktore i svašta. Tako da ne možemo očekivati brzu promenu. Mislim da ta spoznaja koju naša generacija ima je nešto na čemu treba nastaviti, ali pod kontrolom, jer i tu može čovjek da se pogubi i da svašta, jel, nađe i da ne zna šta će s tim. Tako da tu negde leži to rešenje u smislu da vodimo računa kako istražujemo i u kom smeru idemo. Ali pogledaj malo pre kad si pričao o svemu ovome što nas je navelo, jel, na potragu rešenja. Non stop je negde provejavalo i kroz ovaj primer koji si dao, i sad ja razmišljam čega god da se dokačimo, opet ćemo doći na tu temu. Prevare. Prevare, znaš, jer ta prevara uništava brak.
druga osoba, u najvećem procentu slučajeva se brakovi raspadaju zbog neke druge osobe, zbog treće osobe u stvari. Mislim, to nije ta osoba kriva, nego je to ono zašto se grana za koju se hvata neko izlazi iz neke priče. Ali opet u najvećem procentu slučajeva je u stvari samo bila zaljubljenost. I to je ono što, mislim, da se ne lažemo, evo i ti i ja, tebi suprugo, to meni nije to dobro. U ovom trenutku za ovo što ću reći. Ali kad vidimo lepu devojku na ulici ili ženu, nije nenormalno da muškarac ne pogleda tu devojku. To nije nenormalno. Znači, to je da kažemo čak i prirodno. To je negde unutra, to je neki podsvesno iskonski. Onaj koji ne pogleda, taj je samo sebe istrenirao kao stoik da ne gleda. Nije on promenio se kao ti ja. Sam pokazao na sebe, da, šalim se. On je samo sebe istrenirao. Nije on ništa bolji i drugačiji od ovoga koji se okrenuo. Čak je osetio isto kao i on, samo je mnogo disciplinovan da se ne okrene. Znači, tu nije rešenje. Tu nije rešenje. Rešenje je da on shvati da ako ga odvuče dalje ta misao kad toj devojci koja seksualno izuzetno privlači, da je to samo zaljubljenost. Da je to trenutna jedna hemija koja se izlučila gore u mozgu, napravila nekakvi neurotransmiteri su tu odradili neku priču i to neće dugo da traje. To je kao kada narkoman uzme količinu droge koja mu treba, kao zavisnik od cigareta kad je uzeo tu cigaru i smirio nikotinske te receptore ili ne znam, alkoholičar koji popio, to je bukvalno takav efekat. Čak i ovo efekat je dopamina i serotonina koji te tu digao i zato ti je lepo u tom trenutku, ali će to da ima neverovatan pad u roku od nekoliko minuta, nedelja, sati, meseci. Neće u suštini verovatno potrajati. A ono što gradiš kao tvoja porodica, žena ili tvoj muž i tako dalje, to mora da bude ljubav. Ljubav i zaljubljenost ne da nemaju veze jedno s drugim. Mi često nekad kažemo, trebalo bi biti zaljubljen u svoju ženu. Trebalo bi biti, ja sve više i više mislim da to nije moguće. Moguće je na momente. Moguće je kroz nekakve situacije. Ali to više nije ni potrebno. Ako je prešlo ljubav. To je već neki drugi odnos. Tu već postaješ ono, nisi krvno povezan, ali kao da jesi. Kao da jesi. Prevazišao si genetiku, prevazišao si i krv, prevazišao si sve ono što prožima nas kao organizam i otišao si na mnogo viši nivo, a to je ljubav. To je rad na potencijalu voljene osobe. To je bilo koja od tih čuvenih definicija, jel, gde je neko pokušao da objasni da to nije, da je to sve samo ne ova zaljubljenost, ne ovo drugiranje koje ti imaš ako odeš u striptiz klub, ako vidiš devojku na ulici, ako vidiš pornofilm, ako vidiš, to tu imaš. To je drugiranje. To čak vodi u neku vrstu zavisnosti. Jer tako je, švaleri su zavisnici od drugih žena, ko što je zavisnik od nekih ovih, kako se zove, od droge ili alkohola ili ovoga. Tu ako napravimo razliku, ako ljudi to budu razumeli, i ne sprečavali sebe da ih povremeno i dokači taj drugi aspekt, ali da budu svesni šta je to, jer već sa svešću ti znaš, dobro, da, okej, okay. Izdrugirala me ova jel koja je prošla ulicom i koju sam pogledao, to je to, proći će za par minuta i to nije ništa strašno. Znači moramo da negde i normalizujemo taj efekat u nama. Ne da normalizujemo to što muškarci gledaju. Nećemo time se bavimo. Sad će neko kaže, jel, kao sad ti normalizuješ da svi muškarci treba da gledaju devojke. Ne. Ali ako se to već desi, ajde da normalizujemo emociju koja se stvorila, koja je van naše kontrole, koja je hemijski sinapsa, koja je iskonski, evolucijski usađena. I ok, prevazišli smo to, pustili smo to da radi svoje i vraćamo se na ono što je više vrednije u životu. Što je poenta. Sad ne znam koliko je ovo razumljivo, ali ovo je biohemija. Ovo je već, nije tema naš. Da, ali to je i u Bibliji objašnjeno da zavisnosti dolaze kroz nas. Ne dolaze do nas, nego kroz nas. I sad si ti to i hemijski objasnio. Ja mislim da tu i taj aspekt je jako važan, a to je Bog i duhovnost. I sve više je to izraženo od kako smo postali roditelji, barem u mom slučaju. I onda kada čitam Bibliju i kada slušam neka objašnjenja mnogo mudrih ljudi od mene, tu zapravo možeš da pronađeš mnoštvo odgovora i mnoštvo, neću da kažem blokada kada se dešavaju takve situacije. Ovo je sad jedan primer koji si naveo, ali postoji mnoštvo drugih u svakodnevnom životu. Ali dobiješ objašnjenje i neko dublje razumevanje, yes, koje će te
sprečiti da uradiš nešto zbog čega ćeš se kajati. Da li je to droga, da li je to da se prejedeš, da li je to prevara, da li je sada to gomila nekih drugih stvari. Mi smo onako samo destruktivni jako. Deluje mi da nam je to neka vrsta prirode. I spomenuo si jednom trenutku da smo tek sad počeli da razumevamo šta nam se dešava, da se pitamo odakle, da li je to nasledno, da li je genetika, da li je ponašanje koje smo videli i tako dalje. Sa druge strane, ti kad pogledaš, mi smo mnogo, kao neke bebe smo i dalje. Znaš, jedan moj Vuk i sada uzme čašu, on baci na pod. On ne zna da je on razbio čašu. Tako je. E tako i mi nesvesno uništavamo ne samo prirodu i sve to koje nas, već i sami sebe. Znaš, ali počinje mnogo da nas boli i onda mislim da zbog toga i ovi razgovori se pojavljuju sada. Znaš, zato što možda su se nekada ovi razgovori vodili neke generacije pre tebe i mene u nekim zatvorenim krugovima. U zatvorenim krugovima, da. Znaš, ali sada smo to otvorili priču. I zato je drugačije. Da. I zato je sada izletelo i ima ovakav efekat. Znaš, ako bi ovaj primjer koji sam ja naveo kroz jedan primjer, zato što ti kažeš može to kroz bilo koji aspekt života da se da baš ovakav isti sličan primjer, sveštenica primjer to zovu duhovno, zovu iskušenje. Da. Iskušenje. Znači, ja stalno govorim i kad razgovaram i sa ljudima, ono, da li religija, da li psihologija, nemojte to da delite. Ljudi, mi svi pričamo o nekim istim i smer nam je isti. Samo koristimo drugačije termine, mislim. Eto, ja sam malo više iz nauke, više sam iz medicine, iz te neke priče, pa ću da kažem da je to biohemijski efekat, pa da je ono, to spakuje sveštenik u iskušenju. Jednu reč, kaže, iskušenje. Znači, video si ovu devojku, a baš i oni govore. Znači, nije iskušenje da ti to blokiraš. Nije iskušenje da ti to gurneš i da ga, što bi rekli mladi, ishejtuješ i kažeš mu svašta loše i da sabijaš to i potiskuješ to u sebi. Tu nije rešenje. Rešenje je upravo u prihvatanju toga. I spoznaj šta je vrednije. To je sljedeći korak. Prihvatanje i delanje. Da. U drugom smeru. Pa i sve što sada, evo ti kažeš iz naučne strane, da sve što je religija pričala pre 1000 godina, nauka potvrđuje sve više i više tako stvari. Je, tako je. Ne samo religija i mitologiju, kada vidiš sve živo, da. Znaš, mi smo uzeli na taj primjer, to sećam se, Srđan Zirović mi to rekao u našem prvom razgovoru, za nekog grčkog boga koji je svaki dan mu je ptica jela jetru, a jetra se samo obnavlja, jedini organ koji samo sebe. Kako su oni to znali pre 3000 godina, lupam sad, znaš? Fascinant. Ludilo, znaš. I onda sad kao ti uzmeš i kao, ja sad znam sve, mislim, to je nešto što je takav je mene osjećaj pratio kada sam napisao prvu knjigu. Ja sam mislio, sve znam, sve mi jasno, znaš, ne može više ništa da mi izbaci iz takta. I onda sam počeo da pričam sa ljudima poput tebe koji su, imaju drugačiji put, mudri su, imaju više znanja. I onda počeš, čoveče, kao, znaš, kao, ja hoću da ćutim, nadam se da ćutim u ovom podcastu dovoljno. Ne, ja više volim s tom kad si uključen, iskreno pazi, ti kažem. Pazi, ti i ja imamo super priču, ali hoću ti kažem, kao, stvarno sam mnogo toga shvatio i ono što više znaš, to si svestan da manje znaš. To je, da ništa ne znaš u stvari, ponor, znaš. Ponor. Mislim, to je tako tačno. Tako da, ja mislim da generalno ovo što si sad rekao, sve se to vraća zapravo na ljubav, na poverenje, na porodicu, duhovnost, na te stvari koje su nas držale svih ovih vekova. Na kompromis, na razumevanje, na nemanje straha od pokazivanja. To je sad sljedeći korak isto, da ja očekujem da će se to negde otvoriti. Oni sličice što su sad u posljednje vrijeme jako popularne, bila je sad jedan tweet, ali znam da je to maznut tweet sa nekog britanskog Twittera, jel? Da, ne znam, žena je oduševljena kad je muškarac rekao da ide na psihoterapiju. I sad maltene devojke sad biraju muškarca kada čuju da ide ili da je bio na psihoterapiju. Super, to je to. Ali tu, koliko god da je smešno, meni je smešno, ja padnem od smeha kad čujem to, ali to je izuzetno tačno. Zašto? Zato što korak ka ovom rešenju koje mi tražimo, kako da porodica bude bolja, kako da bračni odnosi budu bolji, kako da bude što manje razvoda, što manje svih ovih nekih stvari, to ide u smeru te slobode da otvorimo, ova zavesa ovde kod tebe. Znaš, imamo prednji deo i imamo tamo iza. Ja, na primjer, sad nemam pojma šta je tamo iza. Pretpostavljam da je zid, ali ne mora da bude, jel? Ne sam da kažem. zid. Vidjet ćemo posle. Ali, na primjer, možda bude još jedna prostorija gde, na primjer, ja nemam pojma šta je tamo. Ovde vidim, ovde je sve lepo.
To je ono što, to je ono kako se mi, kako mi ulazimo u veze, odnose i brakove. Mi uđemo u ovakvu jednu prostoriju gde nam se mnogo stvari sviđa. Pogledaj što ti je lepa polica, što ti je dobar izbor knjiga, čoveče, čitaš iste knjige kao ja, uf, što je lepo. Ovakve biljke ja volim, lupam, ili sto ti je mnogo lep i ja bi ovakav kupio. I to nas spoji. I mi smo fantastični. Mi do ove zavese smo tu sa tom osobom, sviđa nam se sve što smo tu videli. Poneli smo i mi neku sobu ispred ovoga, ove zavese. Nismo otvorili iza. Nismo, ili se plašimo, ili ne znamo kako, ni sami nismo pogledali tamo. To je ono što je problem. To je ono što je problem. A šta je tamo? Može svašta da bude. Može svašta da bude. Tu nisu samo psihijatrijski problemi, psihički problemi ili ne znam nije šta. Tu mogu da budu razno razne neke navike, ovo. Tamo, na primjer, ja bacam čarape na luster, znaš, prljave. koje neću izneti u ovu sobu. Neću da staviti prljavu čarapu na sto. Ali ću tamo iza da stavim. I to je ono što je, čarapa je najbanalnija stvar, šta tu sve može da bude od toksičnosti, od svega i svačega. Ako uđemo u onaj sindrom toksičnosti ili narcisoidnog poremećaja, narcis fantastično napravio ovu sobu, ali pravi je kao zamku. I sad je to jako zeznuto kako ti da, ovaj, da znaš napravit ću i neko ko nije narcis i neko ko je narcis, napravit ćemo lepu sobu. Dok ne pogledamo iza zavese, nema nikakve sigurnosti. To nije brak. To nije odnos. Da li misliš da je, kad si spomenuo muškarce i nekako se u društvu, muškarac je onaj koji je hrabar, koji vuče, tako, ali nema hrabrosti bez ranjivosti, a ti si sad pisao ranjivost meni koja je odsečena. Ovako kako se ne vidi kroz ovu tvoju zavesu. Da. Tako generalno, ako generalizujemo sad cijelu ovu priču, a ne želim da generalizujemo, uvijek ima izuzetak, ali pričamo o većem procentu. Ovako je muška zavesa. Da li misliš da bismo, kako bismo onda mogli da opišemo hrabrost koja nije lažna hrabrost? Znači, čitao sam Brené Brown, ne znam da li si naišao na njen rad, i ona priča dosta o ranjivosti. I priča o tome kako, ne znam, mi formiramo te filmove u glavi i pogotovo u odnosima, i kada primetiš da Ema to super radi, a to je da kada uđemo u neku raspravu, neke argumente i tako dalje, ona prepozna ako ja krenem da pravim neke filmove i onda kaže, ej, čekaj pre, znaš kao, zašto se sad to tako razmišljaš, ti mene voliš, znaš, podsjeti me. Ili ona kaže, nešto uradi i ja kažem, ej, šta ti, ona kao, izvini, volim te, ne znam, znaš, ranjivost je tu. Znači, čekaj, izvini, napravio sam grešku, ranjiv sam. Znaš, ovo mi ne prija mi sad ovo. A zašto ti ovo ne prija? Pa i mislim da je zbog toga. Aha, ja nisam imao tu nameru, stvarno izvini. Pre neki dan sam, šta je bilo nešto, Emi? Pitao sam za neki put da idem, uopšte nisam pitao nju da ide sa mnom. I ona mi kaže, kao, što me nisi pitao? Ja kažem, rekao, čoveče, mislio sam samo da odem, to završim, vratim se, sastavim. U mojoj glavi kao, to je bilo prekomplikovano da idem Vuk i on. Uopšte mi ne pomoći. Kažem, ej, izvini. Rekao, molim te, nemoj da nikakve sad filmove, uopšte ne želim nigde da idem bez tebe, samo u mojoj sceni to nije bilo tako. Rekao, stvarno izvini. To je iskreno. I ona kaže, e, pa hvala ti, kao, okej, ne ljutim se. Znaš, a sad ona je mogla da se naljuti, da mi ne kaže 3 dana, da trpi, da stvori 7 nekih hollywoodskih filmova u glavi, zašto ja više nju ne volim i ne poštujem i šta god. Znaš, bilo mi, meni bilo stvarno krivo. Apsolutno, apsolutno. Da nismo pričali o tome, znaš, ko zna da bi smo snimali sad ove šalice, kako bi to bilo, znaš, ali naš odnos funkcioniše na tome da kad neko nešto uradi, da kažeš, ej, osjećam se ovako sad. Znaš, ta ranjivost, ali tu mora budeš mnogo hrabar. Jer ja sam u početku htio da me Ema vidi kao nekog ko ne pravi greške i ko je ono sila. Ali definitivno nije tako. Nećeš ti tu ranjivost otvoriti. Ranjivost jeste tema. I to je u stvari ova zavesa. Jer ona skriva zavisnost, skriva ranjivost od ovog dela koji nije ranjiv. S kojim smo mi ponosni, jel? Ili koji mi volimo i nosimo i s kojim smo okej. U braku, ako krećeš da otvaraš to, to već nije to plodno tle za tako nešto, ali može i tu.
najbolje je to, pošto je to tvoja zavesa s kojom si odrastao, koju, s kojom živiš, to je tvoja stvar i ti moraš da radiš na njenom otkrivanju. Koliko će biti otkrinuta, da li može cela, ne može cela, da li će biti možda transparentna samo, to ti biraš, to su te kreativnosti u procesu kako ćemo se mi otvoriti prema drugoj osobi. Moramo da znamo da iza te zavese su i tajne. Mi svi imamo tajne. Čak i u porodičnim odnosima, čak i u bračnim odnosima. Moraju postoje tajne. I tajne, mislim, moraju, postoje. Nema šta moraju. Ja što više radim terapije, to više vidim da su tajne jedna normalna stvar u porodičnim odnosima. Ali i tajne imaju svoje različite nazive, aspekte i nomenklaturu. Postoje toksične tajne. Postoji tajna koja je tempirana bomba u stvari, koja može da uništi porodicu. Ali postoji tajna koja je benigna tajna. Ako je otvorim, ništa moja porodica od toga neće dobiti, neće izgubiti, nema poente, nema potrebe ili me ne tišti toliko ta tajna, neka je tu kao moja. To je benigna tajna. A toksična tajna je nešto što nosiš i što može da, što u stvari samo tempirana bomba kad će te eksplodira. Ali je tempirana bomba i sama zavesa. Tempirana bomba je blokiranje ranjivosti. To je tempirana bomba koju ti ideš, živiš i nosiš. Zašto muškarce navodim kao ove? Jednostavno muškarci, ono što si malo pre rekao, nameće se alfa od pamtiveka. I dobro, i alfa treba da postoji, i alfa je okej, s jedne strane. Ali alfa sa zavesom nije alfa. Alfa sa zavesom će eksplodirati, isprebijati sutra nekoga, napraviti haos, svašta. Otići, izdrogirati se, naći drugu ženu, švalerku i tako dalje. To je alfa sa zatvornom zavesom. Alfa može da bude i sa transparentnom zavesom. Alfa može da bude i sa oškrinutom do pola zavesom. A može čak i skroz. Ako ćemo da merimo šta je idealan brak, to su dve osobe koje imaju što više otvorenu zavesu. Prosto rečeno. Kad kažeš što više, smatraš da nikada nećemo moći da otvorimo skroz? Pa ne znam da li može 100%. Da li misliš da je potencijal? Ne znam ni da li je to poenta, da li je to i dobro. To nisam siguran. Ali pošto vidim da ako dvoje su makar pola otvorene zavese, već je odnos fantastičan. Ako su više od pola, isto je fantastičan odnos. Ako ništa, i kad desi se neka prepreka, lakše će da je prebrode nego kada su zatvorene zavese. Mi moramo da uzmemo u obzir ovo danas što se dešava je rasulo porodice u smislu koliko se razvoda dešava na procentu stanovništva, na procentu sklopljenih brakova i tako da u celom svetu. Znači to i sad svi kažu kao pa to je finansijski aspekt, ne mogu ljudi u brakove ili se zbog novca ono, ma kakvi, pa Švedska prednjači po broju brakova koje se razveli u posljednjih 5 godina. Švedska koja ima najbolji standard, to ćemo pričamo o novcu, nije novac u pitanju. U pitanju su neke druge stvari, u pitanju zavesa. Naši roditelji, na primjer i ta generacija, opet da se vratimo unazad, je neka druga priča. Tamo, na primjer, statistički nije bilo toliko razvoda. Ali se trpelo više. Trpelo se. Odnosno, u takvim sistemima se ova zavesa otvarala, ali je takav bio, jel, tako je bilo društveno prihvatljivo, razvod je nešto loše. Šta će reći komšiluk? To ne valja. To je neuspeh. To je neuspeh. Ti dobijaš etiketu razvedenoga ili ne znam nije šta. I onda tu čak muškarci su i žene, ali muškarci pogotovo, su otvarali zavese. Ali se o tom otvaranju zavesa ćutalo i imamo masu nezadovoljnih brakova, imamo masu posljedica kod njihove dece danas u tim nezadovoljnim brakovima o kojima niko ne zna da su to bili nezadovoljni brakovi. Ali imaš i još jednu stvar, a to je ono što ja primećujem sada. Ja kad sam bio u osnovnoj školi, nije, ne znam, nikog da su, jedan par je bio razveden roditelj i svi ostali smo, znaš. Jako malo. Međutim, sad se ljudi razvode. Kao trpela sam tvog oca dok nije, ne znam, ni ja šta, znaš, i sad kao više, kao to je to, neću više, ne moram više, ti si se sredio, znaš, kao to je to. Kao, okej, to trpenje, to je ono što isto mora da se priča, znaš. Barem iz neke moje perspektive, ali mislim da je ono što si sad spomenuo za alfu, to je ono što vidim u Americi, to je da su uništili muškarce. U smislu da je sve toksična muškost. Sve što je muškost je toksično. I onda su sad napravili jedan eksperiment i pitali su žene, to sam u Americi vidio, pitali su žene, ok, da li biste više voljeli da pored vas bude snažan muškarac ili slab muškarac? I 100% odgovori su bili jak muškarac. Znači, i to je ono što je meni kao jako zanimljivo. Mi ne mislim da treba da bude neki toksičan muškarac i da je to super priča, ali smatram da kao što mene privlači
kod Eme što je ona snažna žena, ne muškasta žena, ne maskulin kako oni to kažu, nego što je ona je snažna, što psihički ima svoje snažna. Mišljenje, što ima svoj stav, što pričamo, što nije, što ne klima samo glavom, nego što mi daje ideje. I isto tako da sad samo Emilija ono, odlučuje o svemu, ja bih se osjećao naravno ugroženo. I mislim da smo iz tog jednog ekstrema koji je sigurno toliko dugo živeo, to je da se samo muškarac pitao da je on pogleda ženu, ona skuva kafu i tako dalje. Tako je. Smo u Americi se bar to, ne znam koliko je to sada kod nas, vjerojatno ljudi koji studiraju psihologiju se mnogo više bave nego ostatak Srbije i Balkana, ali mislim da je važno da razumemo, da samo ne odemo u taj drugi ekstrem kada u potpunosti uništiš muškarca, jer ono što je važno jeste da sutra deca, pogotovo muška, će imati potpuno pogrešan model koji će gledati. Znaš, jer ja se ponašam onako kako se ponaša moj otac, ali ja imam mogućnost da korigujem stvari koje mi se kod njega nisu svidele. Isto tako imam mogućnost da unapredim stvari koje su mi se svidele i da na taj način, znaš, ono, meni tata govori od kad sam klinac, ono, ja hoću ti budeš pametniji od mene, ja hoću ti budeš bolji od mene, ja sam ono, ponosan što si ti, već sada si pametni. To mi ceo život mi priča, znaš, i podržava me u tome da ne osjećam nikakvo takmičenje. Iako sam osjećao u tineđerskim danima, što je naravno, opet i ole normalno. Naravno, prođemo kroz to. Tako je. Ali hoću da ti kažem kao, mnogo je bitan taj model koji ostavljamo. U Americi je to, iz moje perspektive, razoreno na mnogo načina. Da. I vraća se sada sve više i više. I opet, nadam se da će uspeti kao društvo, jer Amerika je predivna zemlja. Nadam se da će uspeti da prođu kroz ovo. Ovo će, izudarat će se po zidovima i naći će neki koji svi, mislim. Samo da u tom procesu udaranja ne udarimo planetu po raznim nivoima, ona ne zna za ovo što mi radimo, ona ne poznaje takve zakone i ta udaranja koja mi kao društvo imamo razno raznih imperialnih sila ili ovih onih, jel, koji se dozivaju pameti kroz ove procese, negde, nadam se da se dozivaju pameti svi, pa i mi, iako nas mnogi smatraju nebitnim, izudarat ćemo planetu, izudarat ćemo njeno postojanje, a onda džaba nam i sistem i ideje i bilo šta ako nemaš gde da ih plasiraš. Tako da ja se samo nadam da to njihovo udaranje će prestati više da se udara svih, ne mislim samo na Ameriku, da će prestati da se udara više o zidove, nego će početi da osciliraju. Osciliranje i poenta, ja ne očekujem nikada da stane to klatno, nego da konstantno oscilira, što je dobro. Tu se stalno tražimo, tu se stalno preispitujemo i to je ono što je dobro. Slažem se za Ameriku da je odlaskom u ovu drugu krajnost, jel, izgubila totalno taj neki momentum uloga. Ko je čija uloga? Pomešale su se uloge. Mislim da malo tu sad neke stvari iz prošlosti pokušavaju da malo ispeglaju, jel? Zato sad imamo, išao sam da gledam ovu, kako se zove, malu sirenu sa klincima. Crna je, mislim crnkinja je, izvinjavam se za ovo crna je, ali crnkinja glumi malu sirenu. Znači, sad ispravljamo sve te neke aspekte. Mislim da oni time, što bi rekli, žargonski peglaju neke stvari iz svoje sobstvene prošlosti, malo, kako se zove, jel, to da vrate tu klasnu zavisnost koja je ranije postojala, malo te neke aspekte muškarca kao alfa, jel, žena je bila potlačena pa se daju prava, pa, razno razna prava, ali opet je to velika zloupotreba iz razloga što su to na prvu loptu dobre stvari koje, jel, prave neku ravnotežu navodno, prave neku slobodu razno raznih mišljenja, ideje i ostalo, a u stvari je profit iza toga i koristi se samo kao profit, ne koristi se iz ubeđenja. Ja retko kada Srbiju i nešto ističem i ne znam ništa, a ima za svašta da se ističe, kao i svaki narod što ima nešto da se ističe. Mi hoćemo za košarku, pa Hrvati su bolji u fudbalu. O čemu pričam? Mislim, oni treba se diče u fudbalu, mi u košarci. To je skroz okej. Ali ono na što se ja dičim, jeste, imamo najbolje sportiste. Ja čak mislim, imamo najbolje glumce na svetu. Možda čak i kinematografiju među boljima, mi zaboravljamo neke naše filmove i tako dalje. I razno razne stvari, naučnike već da ne pričam, jel? Ali ono na što sam ja ponosan je što ova zemlja nikad nije bila rasistička zemlja. I nikad neće biti. Mi smo jedni od prvi, ako pogledaš naš ustav koji slavimo, jer tad ne idemo u školu, ne radimo, u njemu je stajalo da je rob, kad kroči ovde, slobodan. Da.
ja sam na to preponosan i mi na to treba da budemo ponosni, a ne ponosni na neke gluposti, ne znam kakve stvari, jer upravo ta Amerika, peglajući te stvari, pokušava da napravi neki balans u sistemu. Oni ako se budu odupreli da sve to koriste u materijalne svrhe i da malo više se da, jel, duhovne svrhe u svemu tome, one iskrene, oni će naći svoj balans i mi ćemo naći taj balans na taj način. Što ćemo početi da razumemo da neke stvari ovde radimo samo zbog kupovine, samo jureći za nekim tržištem, takmičeći se i ne znam nije šta. Kao neko ko je bio vekojima siromašan, užasno siromašan, kao što smo mi bili, jeste logično da odemo sada u taj smer kad nam je ponuđeno ta trka, ali nije ni rešenje. Ne treba da budemo siromašni, ne treba da idemo ni tamo. Treba da ostanemo ovo što smo bili uvek u srži, a to je, eto, jedan primjer je da nikad nismo bili rasisti. I dan danas, ja kad vidim ljude neki, ono, ne vole ljudi Ameriku ovde zbog bombardovanja. To je sasvim negde to je logično. To predstavljeno je tako, da. Ali tako ne bi trebalo da volimo ni Turke, treba da volimo Nemce uopšte, jel? Šta su radili? Niko ne bi trebalo voli Nemce. Po to je nekoj logici. Ali ja kad vidim onog Amerikanca, ne znam, jesi ga vidio na TikToku, onaj, onaj, da, što je plavi, onaj. Ne plavi. Znaš, on gde god se pojavi, svi su Amerikanac, dođi vamo, brate, ti ja pokažem. I svi ga vole. Znaš, ovde nećeš sresti ni jednu razbijenu tablicu hrvatskih automobila. U mojoj ulici stoji auto pored mog sa tablicama hrvatskih. Niko nikad pipno taj auto nije. I mislim da neće. Možda ima nekolicina nekih ljudi, ali u globalu neće. Neće. Nije takav stav. Nije, dobrodošao je stav na neki način. Tako da ovaj, iz toga, mislim da to treba da sačuvamo. I tu smo blizu da ga izgubimo. I tu smo se u nekim aspektima pokazali, nekim momentima u skorije vreme da smo počeli to da gubimo. To ako izgubimo, mi ćemo izgubiti našu srž i naš kor. Za bilo šta dalje, o čemu god da pričamo. Jedna smo sad malo sa teme porodice skrenuli na ovu... Pa i ovo je društvena stvar. Ali društvena stvar, ja, da. Ovaj, od kad živimo u Americi, ja mislim da kod nas ni ne postoji toliko rasizam, jer svi smo maltene isti ovde i nekako... smo radoznali kad je neko drugačiji i ne polazimo uvek od ovog mrzim zato što je drugačiji, nego hajde vidim ko je on. Znaš, imamo tu neku znatiželju i naši ljudi su definitivno mnogo znatiželjniji i otvoreniji od drugih nacija. Ne znam da li bi Šveđanin bio toliko prisnost. Srećan da vidi da i kao ajde dođi da te upoznam. Yes, znaš, yes. Nego on bi ti rekao gde je ulica i otišao bi svoj put. Jedino su Bosanci od nas tu prednjače. Bosanci imaju taj, a dobro, naši Bosanci, jel, Srbi, bosanski Srbi su odrastali sa bosanskim muslimanima, je li tako? A u islamu ti imaš jako zanimljiv jedan koncept, to je taj srdačnost, kad ti neko dođe, odmah da ga izneseš, da ga počastiš. Imamo i mi to, jer smo dugo bili po Turcima i nama je to, ono, ma iznosi slatko, iznosi, posluži, jel, daj konak. Ja sam te odmah pitao što si došla ćupte. Da, hoćeš ćupte da raz da jede, znaš, da mi ne dolaze roditelji, znaš, ono, bih vrlo rado, nego idemo na ruč. Ali to mi imamo, tu prisnost, znaš, u Bosni, to je nevjerojatno. Ja sam išao nešto poslovno jednom, oni nisu pričali o poslovnom, samo, ajmo na ćevap, ajde, idemo. Gostoprimstvo. Znaš, to retko gde možeš da sretneš tako i, nešto. I to je stvarno nešto čime se kao dičimo. I to tako je. I to si upravo i drago mi je da si to spomenuo. Hoću samo da se vratim na rasizam koji je onako... Pokušavam naše snage da nađem u svemu ovome, u ovoj priči. Znaš, zato nekako lako ćemo mi da pričamo o negativnim i o kritičnim aspektima. Ako se malo fokusiramo na ove pozitivne stvari koje možemo da nađemo i kao nacija, znači u tom nekom generalizovanom društvenom smislu, a onda kako idemo dublje sve ka pojedincu, snage postoje, samo ih ne vidimo da. Često. I samo ću da se vratim na sekund na rasizam u Americi, koji je onako jako klizav, škatljiva tema i klizav teren. Međutim, to kad se pojavila crna mala sirena i tako dalje, i pričao sam sa ljudima koji su crnci u Americi, nikome nije kao, wow, dobili smo konačno ono što zaslužujemo, šta više odbojno im je. I to je opet taj ekstrem koji pokušavaju kroz agendu, ono što sam ti rekao da Hollywood polako se gasi i odlazi u nešto što niko više neće ni gledati. Jer to bi isto bilo kao kada bi, ja sam ne tvrdim da je mala sirena bela ili crna, ali u originalu je bila bela. Pa jest. I kada bi sada Martina Luthera Kinga glumio Leonardo DiCaprio. Čudno bi mi bilo. Bilo, ne samo čudno, to bi bilo ozbiljan rasizam. Tako je. Razumeš? I ono, mislim, jako je tema, pogotovo za Amerikanci, ali hoću ti kažem, nisam siguran da im je to rešenje,
što ti kažeš, mislim da nešto pokušavaju da peglaju, ali mislim da je to profit i ljudi koji su crnci, kojima je to kao namenjeno, po znacima navoda, osjećaju da im je to forsirano. Da. I nije prihvaćeno, barem ono iz moje perspektive sa ljudima sa kojima sam ja pričao, nije to bilo prihvaćeno kao wow, već je bilo više kao provokacija na neki način za njih. Jer sa druge strane, oni imaju svoju kulturu na koju su ponosni, imaju svoju istoriju koju ne samo da ne žele zaboraviti, nego pričaju kao što sam ja ponosan na neke, kao što smo sad pričali o gostoprimstvu. Tako oni imaju svoje neke stvari gde su oni jaki i sada ti pokušavaš, jedan belac pokušava njima da im servira nešto, on kaže pa to nije moje. Da, ja, znaš, da. Tako da mislim da taj ekstrem opet nije, i to je ono, znaš, ideš iz jedne krajnosti društva, pokušavaš nešto da rešiš, odeš u potpuno neku drugu krajnosti. Zato sam i naveo odmah u startu naše priče ta dva zida, jer sam znao da cela ova tema o kojoj ti ja hoćemo danas da pričamo, da će se stalno vrteti oko ta dva zida, oko ta dva ekstrema i ta metafora odbijanja, šta god da pričamo, ići ćemo ka tome, jer trenutno smo u toj fazi odbijanja u drugoj strani i mi ne možemo sad tako lako ni da pričamo o balansu dok ne vidimo gde su granice ovoga, dok se tu ne udari i vrati nazad. I onda kako budemo išli ka sredini, tad ćemo možda bolje videti svi, generalno. Pa generalno i kao porod, ajde, možemo sa tim i da privedemo u kraju. Jer mnogo ima stvari, slojeva koje treba da se spomenu. Negde sam čuo u nekom podcastu da su recimo ranije, ne znam sada kod nas i dalje kada se žena porodi, dobije godinu dana pa može da produži, pa to ispada neki godinu i po dve godine otprilike porodinsku. U Americi ti je porodinsku dva meseca. Da, čuo sam, da. I to nije... To se menjalo s vremenom, ali doveli su ga do dva meseca, čak neke žene i nakon mesec dana počinju da rade. Ono što su zapravo oni uradili kroz tu moć kupovine, individualizam, ono sve što sam ti rekao, mean primer, je zapravo taj da su ti dali mogućnost da stvarno kupiš šta god poželiš, da od jedne plate, ja sam, kad sam krenuo da radim podcast, meni je trebalo dve godine, dve i po godine da dođem do ile dobre opreme, u Americi bih sve to kupio za mesec dana. Od jedne plate, da. Zato što možeš da priuštiš to, da li su ti ono, ne, bez rizika kupuješ, sve možeš da vratiš ukoliko ti se ne sviđa, posle godinu dana. Mi smo sad kupili dušek, ja pitam, naš, pošto znam za dušek i čak i kod nas postoji mogućnost da vratiš ukoliko ti ne odgovara, pitam koji je period, on kaže neograničeno, vrati ga za 10 godina ako ti se ne sviđa. Mislim, ludilo. Znaš, kao šta te sprečava da kupuješ? Šta te sprečava da impulsivno kupuješ? Ne, ne postoji prepreka. Oni su to tako uradili da ti sad, to je možda neka vrsta, neka teorija zavere, nećemo ulaziti, ali zanimljiva tema je da su zapravo toliko obesmislili porodicu u Americi da ti sada, znači, prvo pojam majke maltene i ne postoji tamo jer majka radi 8 sati, 10 sati, mora da radi, jer mora da kupi sebi, da kupi dete tu, muškarac radi, povećali su im i troškovi su im nenormalni i tako dalje. Ali sa druge strane, šta? Tebi dete od mesec dana ide u vrtić. Da. Tebi neko drugi gaji dete. Nije prirodno uopšte. I tvoje dete više nije tvoje. I to je ono što recimo naši ljudi, recimo, dosta ljudi svoju decu ne idu im čak ni u škole više, nego i kod kuće uče, biraju to zato što ne želi da im neko drugi servira bilo koje priče, sad su ove nešto nove poslednjih par godina, ali pre toga su isto bile neke agende koje nisu dobre, nisu zdrave. I sad ti imaš, ja, ljude koji su Amerikanci, rođeni su tamo i tako dalje, sa 18 godina žive sa 7-8 cimera koji nisu poznavali do tada, ne mogu da priušte sebi ni da kupu, da razmišljaju da kupe kuću. Ušli su u krug iz kog ne mogu da izađu i nezadovoljni su. I nemaš opciju da šta je ne možeš da se pitaš više ona dublja pitanja šta je svrha, koja je, da li je ljubav, šta, nemaš kad. Jer si u mašini. I on će sutra da ima svoje dete sa svojom ženom koji on neće više da vidi i on će da kaže, eto, jedva čekam da ode na koleđ, da ne moram više njemu da plaćam. Znaš, ja sam bre sa 26 godina izašao iz kuće, moja majka plakala, kaže, što nas ostavljaš, kao majka? Ja me razumeš, kao, kod nas postoji... Isto bi bilo i sa 60 da si otišao isto. Tako je, on kao raskućiš se, kao, mislim, me razumeš, kod nas postoji dalje svest o porodici, koliko je važno da budemo svi zajedno. Znaš, ja išao sam pre dva dana da upišem doktorske studije na fakultetu, ja sam se ostao tamo, ja sam ga pitao, ej, misliš ti da ovo pravi potez? Ja
kažem 30 godina. Trebalo bi da znam. Ali ja hoću da se konsultujem s njim. Mm-hmm. Razumeš? Tako je, tako je. E, taj neki sistem koji su oni napravili da ti od 4 nedelje bre, neko drugi čuva bebu, ne mislim da im je to zapravo, to nije slučajno desilo, sigurno, znači koliko god da zvuči kao teorija zavere, to se dešava. To se desilo zbog zarade, i, mislim da se razumemo. Da, i taj individualizam to je i to društvo, i samo bih, zašto sam to podelio sad s tobom, da ljudi koji slušaju samo da, znaš, da obratimo pažnju da nam se to ne dogodi ovdje. Uf, a što je najgore, jel, i, ako nastavi da ide u tom nekom smeru, svašta ćemo ovde novo promeniti u tom nezdravom smislu. Jasno je da je zarada u pitanju, mislim, tu nema priče. Ako ti trebaš da staviš sad ne znam koliko miliona žena, stotina miliona žena, jel, u kako se zove, da godinu dana ne rade, to ne mora neko pokrije. Sve ali oni će manje da kupuju i onda ti tržište pada. To je kolaps, verovatno kolaps, mislim, i u tom nekom smislu. I sa druge strane, smislu. Razvodi, razvedeni ljudi troše više, i zato što tako. Sebi moraju da nadomeste gubitak šta god, usamljenost, i onda su bolji potrošači. I mi u stvari smo, ja mislim da je to neki prelaz iz tog nekog porodičnog u te neke androide, neke robote koji samo kupuju. Dakle, tako, mehanički nisu pametniji od samog marketinga, to je ono što je problem. Ali ajde to za marketing, pamet u vezi marketinga, jel? Vratit ćemo se na to, zapamti, pošto ti imaš tablet kod tebe. Ali pre toga, za ovo što si ti sada rekao, da se dešava u Americi, i nisam u Americi, imaju u Britaniji, još nekim po Evropi zapad. Ima dosta. Zapad, generalno zapad, da. Freud bi se šokirao. Freuda sad neko da možda oživi, da ga stavi ovako i da mu pokaže da se to zaista dešava, on bi se šokirao. Jer je njegova teorija, tako je bila ta teorija o samom kako dete odrasta, jel, da prolazi kroz faze, pogotovo u toj prvoj godini, on je čak pričao i pre rođenja, i drugoj i trećoj godini, formativni period i tako dalje. Ljudsko mladunče je najnesposobnije mladunče u životinskom svetu, da se razumemo. Znači, soko hvata pile posle nekoliko meseci, mali vuk već posle pola godine može da ulovi nešto i tako dalje. Ljudsko mladuče minimum do četvrte, pete godine nije sposobno da dobro izrazlikuje, da ga kola ne udare, da ovo, da ono i tako dalje. Sve do tog momenta mu je potrebna majka i otac, prvenstveno majka i taj odnos specifičan, u tom periodu da budu non stop zajedno, da budu tu, jel, da se stvori i sigurno, da se prođu sve faze kako treba i tako dalje, tako da po nekom pesu, sad da će tako biti i tako dalje. Čak ni godinu dana, hoću da kažem, ni godinu dana nije dobro. Znači nije dobro ni kad sa dve godine pošalješ dete u vrtić, a kamoli posle dva meseca. To je ono što je poenta priče. Znači ako pričamo o tom zdravstveno-psihološkom aspektu i prirodnom aspektu, to je blaga katastrofa. Trauma. A ovo drugo je finansijski aspekt, društveni aspekt. I totalno nezavistan. Šta je bitnije u životu, jel? Da. Ali ubacite u mašinu da ti sada hoćeš i da priuštiš sve najbolje detetu, da ne bude sad kao ti roditelj, ono kao olako su to prihvatili. To je teško i za njih. A šta su prihvatili? Raspadaju se. Ali nemaš se. Drugu. Kako? Oduzeli su ti opciju. Amerika se predstavlja, Zapad se predstavlja kao ono land of freedom, kao zemlja slobode. Nema je. Nije to sloboda. I to je ono što je onako kao možda najveća opomena za nas ovde koji dalje, znaš ono što sam ti rekao na početku, mi živimo te neke stare slave, a ja se nekako trudim da što više dođemo od toga, ajde šta možemo sada da uradimo da slavimo to. Da. Znaš, da koji su to da, naši potezi danas, znaš, tako da... Nije više zemlja slobode, nije zemlja slobode, mislim i kao zemlja slobode je nastala iz toga što si alternativu imao jednu priču gde moraš da radiš u državnoj firmi i nije postala druga mogućnost i da radiš za istu platu kao kolega, ono što smo malo prepričali, a iako osjećaš da si bolji talenat, on ti ovo ponudio da ti dođeš i taj talenat razvijaš. I tako je stvorena ta priča da je to Land of Freedom. Ili je zaista bio freedom u onom trenutku za ljude koji su bežali i migrirali i tako dalje u tom nekom momentu. Ali smislu. Mislim da su oni morali da koriste i Land of Freedom zato što su porobili celu Ameriku i da bi napravili... Tamo je smešno. Pričaš o Indijancima. Da, definitivno. Zato što su oni morali da udare kontru od onoga što su radili, da bi ispere mozak generacijama. Sve ovo meni peglanje, kad pogledam. Sve ovo što oni rade je peglanje. U žargonskom smislu. Znači, vraćanje u neku normalu, da sve to... Međutim, i to je okej. Okay. I to je sasvim normalno. Pa čekaj, šta su Nemci radili ovde?
I pa svi su prostori, niko ništa, čak idemo opet radimo kod njih, jel? I tako dalje. Niko ništa pominje. Turci, to šta su Turci radili za vreme Osmanskog carstva, znaš, i mi smo i da radili ne ulazimo. Neke stvari. Ma, svi su radili, da se niko nije čist. Da se ne lažemo. Niko danas nije čist. Ali ako hoćemo da to sredimo, da to negde dovedemo u balans, da prihvatimo da smo nešto radili, hoćemo sad promenimo, super, menjamo, ali ne zarad profita. Zašto koristiti to kao marketing, kao samo kao marketing koristiš to, kao alibi da bi zaradio. Znaš šta mene najviše plaši? Ono što, kako kažu, ono što smo naučili iz istorije, da ništa nismo naučili iz istorije. Znaš, ali mislim da može da se nešto promeni. Kao, imam taj neki utisak. On promenit će se sigurno. Ne može status quo nikada opstane i ovo je, kako reče, sve teče, sve se menja, jel, Pantarej. Mm. I to je zaista tako, sve se menja. Sad u kom smeru, da li smo zadovoljni, nismo, da li ćemo ikad biti zadovoljni ili ne znam nije šta. Ovo čemu ti i ja sada pričamo, prave promjene mogu se očekuju tek za nekoliko generacija. I ovo što ti i ja sada pričamo je možda zalog za neku generaciju. Kad bi toga bilo više, verovatno bi ovo išlo nekim lančanim putem. Hvala Bogu, jel možda će ovo da ostane i posle tebe, ono, za 100 godina, 200 godina, pa će neko da možda posluša za nešto. Unuke, za unuke. Pa otku, znaš, mislim, toliko podcasta i šta sve ljudi pričaju i tako dalje. Mnogo je informacija. Otići će one negde, u kom smeru, kako, da li će većina to da negde usmeri kako treba. Ja se negde nadam, pazi, ova generacija što dolazi nije dobra generacija, neće imati, meni je žao kako im zemlju ostavljamo, jel, za nekih 50 godina ili ne znam nije šta, ali oni će, znaš, ako odrastaš u generaciji u kojoj su ti roditelji konstantno na mobilnom telefonu 24 sata, ili na kompjuteru, njima nije dobro. Toj deci nije dobro. I oni će to da poprime jedan kroz jedan. Tu istu aktivnost, jel? Ako ne kritički uđu u tu priču. Ja se jedino nadam u generaciju nakon te njihovih, znači naših unuka, koji će da kažu, pa neću ja ovako ko tata, znaš, ja ću to promenim. Šta misliš, da li je gora njima koji rastu uz roditelje na telefonu ili nama koji smo rasli uz roditelja iz rata? Pa neuporedivo. Mislim, deluje mi kao da smo i mi izvukli neki zaključak. Ma kako ne? A deluje mi da ja nisam imao ovo kad sam imao 16 godina, a oni sad imaju, znaš. Mene samo plaši u kom će smeru oni to da... Ne plaši, više me raduje, samo ako bude bilo zdravog mozga, jel? Da se to iskoristi. Baš je odlično Koprivica, profesor, ja mislim da je on... Sadifa profesor. Mm-hmm. Kod ovoga Jao Mileta na podcastu, košarkaškom podcastu, pričao o tom aspektu za telefone. Ljudi, telefoni, zaista, to je kao, imaš onu sliku kad se pojavile novine. Pa kad stoji uza zid njih 15-oro i čita novine. Nema tu neke razlike. I ti ne možeš da hejtuješ i da mrziš ovaj telefon, ko što su jednom trenutku mrzili bioskop, skakali pod stolice kad naiđe voz, ili ne znam nija, pa su radio, to je đavolja priča i ne znam nije šta priča neko iznutra. Đavolji glas. Tako isto i za telefon. Ovo će morati da postoji. I mi smo dužni da decu obučimo za ovaj telefon, a ne da mu ga zabranjujemo, nego da pokušamo da ga obučimo. Šta od toga može da dobije korisno, a ne, mislim, možeš ti radio slušaš 24 sata pa će te boli glava, mislim, neće ti biti lepo. Ali ako ćeš slušaš 5-6 emisija ili ne znam nije šta i da budeš lepši i bolji zbog toga, super, to isto ima i na telefonu, da se ne lažemo. Ali alarmantan je telefon. Iskreno ti kažem, sad nema tih, čekam te neka zvanična istraživanja. Sve droge, sve zavisnosti. Mislim da ovo postaje broj jedan. Opet profit. Profit. I to će se promeniti verovatno u nekom pravcu. Mislim, teško je da se odupreš naš telefonu, jest. Ali opet toliko... I sada se javio neke naučne studije, ne znam, Huberman dosta priča o tome, ne znam da li njega pratiš, ovo je Andrew Huberman. Posle ću ti da vidiš, to je genijalac. Ovo je on baš dosta nekih stvari pokriva i onda... Kad čuješ, znaš, ono, kad dobiješ informaciju, pa onda se zapitaš malo. Znaš, ako ti je stalo za tebe, a mislim da, barem ono što ja vidim, ja dobijem poruke ljudi koji, ono, dece, u stvari, koji imaju 16, 17, 18 godina, koji slušaju podcast. Mm-hmm. Znaš, mene nije interesovalo kako da spavam sa 16 godina. I onda, kažeš, ok, postoji nešto. I ona muzika o kojoj smo pričali, iako je to najviše trenutno
dostupno. Opet mislim da su oni samo najglasniji, da opet postoji neka kvaliteta i dalje i ovaj i sve to. I onda kada su, kada bi zaokružio celu priču, nadrljali smo, ali imamo još uvek šans. Ima, tako ja ima svetla u tunelu i to nije, ja ne bih uopšte mračio da je to neka iskra ili ne znam nije šta. Ne, to je ozbiljno svetlo, ali da smo u tunelu, jesmo. To je činjenica, jer smo jako blizu ovih zidova. Kad god si blizu ovih zidova, ti si u tunelu. Kad udariš u zid, tad možda ima iskre ili čak i nju ne vidiš. Ali ja mislim da smo mi trenutno u trenutku kada ima svetla. Vidiš da ga ima i dalje postoji grupa ljudi, postoje ljudi na planeti ili zemlji koji idu ka tom svetlu i znaju šta je to svetlo. I koliko god da, na primjer, ovaj telefon je svakakav, jel? I u njemu ima svetla. Na primjer, eto, uzmeš neku od ovih aplikacija, Spotify ili tako nešto, jel, od ovih muzičkih aplikacija. I sad, opet algoritam. Znaš, on meni ne nudi novo što izlazi od ovih što sad prave muziku. Ali mi nudi, na primjer, da su Rolling Stones izbacili novi album. Ili mi nudi ovo, nudi mi ono. Znači, nudi mi ono što ja želim. Algoritam radi za tebe. Pazi šta želiš. Da, možda ti se ostvari. To je tako po tom principu. Bukalno. Radi algoritam. Kaže, kakav je, bre, Instagram, to je glupost. Ne živa samo neke žene, ovo, ono, ono, evo da. Znam šta si gledao. Pa zašto ti izlaze žene? Zato što si tražio žene. A nisi tražio TikTok. Pazi, to je opasna aplikacija. Ali... listaš, ako kreneš da se zadržavaš na glupostima, na nekim stvarima, onda će te gađati s tim. Znači, na čemu se zadržavaš duže, toga će ti davati. Znači, tebi je dato da biraš na šta ćeš da se zadržiš duže. Toga ćeš dobijati više. Opet paralela sa slobodnom voljom. Jest. Koja ti se samo vraća gde pokazuješ interesovanje, ali definitivno algoritam je objašnjeno da radi za tebe i ponudit će ti on s vremena na vreme nešto na što si slaba, to su tragedije, nešto, nešto ima privlačno u tome. Tako je. Ajde, evo sad ću ovo reći, ovo će možda ostati, jel, ono kao niko nikad nije rekao, ali algoritam društvenih mreža radi po karmičkom principu. Kako daješ, tako se vraća. Da, da, bukvalno. Kakve su ti misli, takav ti je, takav ti je algoritam. Da osavremenimo sve ono što su mudri ljudi govorili. O. Mnogo volim da pričam s tobom, stvarno. Znači, šta ima, gde si ti, šta ima novo, šta se radi, je li ima nekih događaja? Odmorio se letos jako dobro. Kvalitetno. Standardno se radi. Ja imam moje klijente s kojima volim da radim, s kojima već kad radiš s nekim klijentima i duže ti ostvariš jako dobar odnos. Naravno, u psihoterapiji se to negde prati da se ne stvori neka vrsta kozavisnosti, zavisnosti i tako dalje. Sve to mi vodimo računa negde. Ali pored toga nekako ja gledam ta dva aspekta, porodica, kuća, da to bude uvek primarno, da bude glavno. Ja sam tebi više puta govorio da je meni uvek životna filozofija bila kako vreme iskontrolisati, kako biti gospodar svoga vremena. Tome se trudim. To mi je glavni cilj od uvek. I gledam da ne preteram s poslom, pogotovo što sam u takoj poziciji da ja određujem kako ću da radim. Volim moje radionice, imam 4 radionice, s vremena na vreme, gotovo svaki mjesec, ako ne svaki drugi mjesec, organizujem po neku. Krivo mi malo što me ne zovu, a ja neću se namećem, jel, pa ne zovu me iz drugih gradova. Imao sam doduše sad neki poziv iz Zagreba, vidjet ćemo šta će biti, ali ne zovu da se organizuje neka onako i uživo prava radionica. To me jako ispunjava i eto, rekao sam ti malo pre, prošli put sam pomenuo da sam roman počeo da pišem, trenutno sam na nekom 70. strani, tako da od prethodnog puta vidi se napredak i rad. I jako se lepo osjećam dok to pišem, u ime Boga da to i dočeka svetlost dana, mada ne žurim, jer mi se kako odmiče, tako mi se ne završava. Pazi. Jer je prelepi osjećaj, kreativan taj proces i stapanje sa tim i likovima i celom pričom, ali će morati jednom trenutku da se zaokruži. S tim što sam shvatio u stvari kroz ovaj posao, nisam nikad zamišljao da ću ja pisati knjigu kao ni kao mali, negde to postoje, ali nisam bio neki kao ono da mi je to neki cilj. Više volim da čitam knjige i koliko sam sad počeo više da cenim pisce, čak ću početi da cenim i one koji su napisali najobičnije gluposti, ću početi da cenim više, jer je neko mnogo je teško, jednu stranu napisati je kakvi, to su muke tantalove, a neko će sedne na plažu i da to počita za 3 dana i kao ono da pojede knjigu.
kad je Srđan Zirović kad je objavio knjigu i sad došao je i nešto pričao, nismo ni upali kameru, kaže Ivo, ne preskačem više ni jednu stranicu kad čitam. Poštujem svakog pisca. Znaš kao, sad znam šta je posao. Ja samo mislim da je, ti kažem kao neko ko je objavio tri knjige i sad isto taj roman koji treba da pošaljem do kraja nedelje, od knjiga se ne završava, od knjige se odustaje. Znači ti pišeš i kažeš, okej, neću više. Jer uvek možeš da je ukrasiš, uvek svaka rečenica može se promeni. Dobro, ja sam koncipirao da će imati nastavak. Što je dobro. Ja neću znam, da odustanem. Ja neću da odustanem, da. I našao sam način kako da ne odustanem. Ali sam zamislio početak i kraj. To mi je najbitnije. Znam okvir i držim se toga i ideš ka tom drugoj strani. Stići ćeš. E sad samo je pitanje ono, znaš, da li ću to da uradim za 3 meseca ili za mjesec dana ili za 6 meseci, godinu dana, a to zavisi samo od mene, jel? Da. I cele te priče. Ali mi je drago, baš što smo pomenuli to prošli put i volio bi da podelim s ljudima taj ugao koji sam stavio u knjigu, koji nije ništa preteran, ali znaš, ono, kad čitaš, vraćam se non stop unazad i pratim kako pišem, jako sam ja zadovoljan, to mi je najbitnije. Da sam ja zadovoljan kad pročitam i da sam ja u poziciji, baš kad sam pročitao, sad skoro sam pročitao svih 70 strana i rekao sam, čuče, da mi neko dao ovu knjigu da sam ja kupio, rekao bi super knjiga, znaš. To je, kao, volim, to sviđa je mi to, se ovo. Da. Tu, i tu sam završio, više me ne interesuje sad dalje kritike i šta će biti, to me ne zanima. Meni je lepo. No, pa onda je to je pravi put. Da, baš nadam mi drago. Se. Kaži mi, gde su radionice? Radionice su online i dalje. Gde ti ljudi nađu? Instagram je definitivno postao sve u poslednje vreme. Jeste TikTok onako nešto što uzima maha, čini mi se, ali još uvek ne na tom nivou kao Instagram. I vidim i pratim i taj Instagram algoritam, pratim digitalni marketing, kako funkcioniše i tako dalje. Ozbiljno su se podredili tome da maltene, čini mi se da čak i Google zaobilaze polako, ali sigurno onako da... Što se tiče samog oglašavanja, interakcije sa ljudima, klijentima. O da. Neverovatno je koliko je dobra platforma s te strane. Pa vidiš samo u tim fazama kad je Facebook pre, ne znam koliko to, 2011. 12. kad je uveo to da možeš da plaćaš reklamu da te neko drugi vidi, i taj model više ne funkcioniš, ti sad praviš kvalitetan sadržaj da te drugi vide. Tako je. I ti tu tačno vidiš zapravo da je Facebook bio monopol dok se nije pojavio Instagram, a koji su oni od ukrali, da, su ga za milijardu, jer on je predeo posle 4 meseca, ko zna koliko milijardi, to je bila krađa, tako zovu. Ali s druge strane, onda je TikTok se umešao, onda sada je YouTube, koji je zapravo najbolji tačno, za kreatore. Tačno. Tako da vidiš da ta neka zdrava konkurencija te nama otvara mogućnosti za Da. Ali pazi, to je negde jako zanimljivo. Znači, ti si napravio nešto da čovjek da pare da bi mu se to videlo. Prosto, ko oglasi, ranije što su postojali. Ako postoji nešto što je drugačije od toga, uvek će pre da upali iz razloga što neće čovjek tako lako da odvoji novac za tako nešto. Ali ako mu ti ponudiš, aj budi kreativan. I ako si dobro kreativan, i ako ja zarađujem od tvoje kreativnosti, ja ću tebe da nagradim. Da i ti. Da, win-win pozicijom. Mi moramo da razmislimo o win-win pozicijom. Hvala ti. Ne, stvarno ti je dobar Instagram. Kada ja ti često, ono, kad nešto objaviš, ja ti kažem, aj dođi da pričamo o ome. Znaš, jedna objava, a meni ja vidim 4 sata razgovora. Znaš, tako da... To je nezahvalnost Instagrama što traži da napraviš nešto u par sličica, u par rečenica, u Reels od 15 sekundi. U nečemu što je ozbiljna priča, ti i ja pričam ovde od 3 sata i sad trebaš to spakuješ u jednu rečenicu. Mislim, to je nezahvalno, ali smo došli u takvu poziciju da ljudi nemaju vremena i da im je to bitno. I da nam mogu da vide da to nisu jedini, da nisu sami, da se poistovete, da na neki način kroz to poistovećivanje, to je moć grupne terapije. Znaš, zašto idu ljudi sa istim problemima? Zato što se tu zajedno prave koheziju i svako je na neki svoj način. Kad vidiš da je neko prošao kroz isto, već ti lakše. Znači, nisi jedini, nisi sam. Nečije tuđe pitanje i komentar je tvoje pitanje i tvoj komentar. Jest, to je jako važno. Maki, hvala ti što si ponovo došao. Uvijek hvala tebi na pozivu. Pričati s tobom. Ja voleo bih da veći broj ljudi ima ovu priliku koju ja imam. To je svaki put kad pričamo, ja osjećam da rastem. Jutro sam rekao Emi da dolaziš
I on je rekao, ja, kao obožavam, zato što stvarno su kvalitetni razgovori, uvijek je dobra energija, ti si ovakav i uživo i kada nisu upaljene kamere i onda je to stvarno onako privilegije imati te u životu, to hoće ti kažem. Hvala ti puno, stvarno. Hvala. Ja sam se jako obradovao kad ste me pozvali, kad ste rekli, kao dolazimo. Kad mi napišeš dolazimo, meni je već ovo kao super, vidjet ćemo se, snimat ćemo podcast, ali ćemo da se vidimo i ovako. Tako je, uvijek je zadovoljstvo. Hvala ti. Hvala tebi. Hvala svima vama koji ste slušali i gledali ovaj podcast. Najbolji način da nas podržite jeste da provjerite sve naše sponzore u opisu i naravno da se prijavite na ovaj YouTube kanal ukoliko još uvijek niste. U opisu se nalazi i link za naš newsletter. Svake subote vam šaljem najnoviju epizodu, šta smo pričali, kao i neke uvide, knjige koje sam čitao, ideje i sve ono što mi se dešava u životu, a što je relevantno i korisno. Tako da možete ostaviti svoj email, potpuno je besplatno, već preko 5000 ljudi je trenutno na email listi i do sada sve to funkcioniše strava. Meni je zabavno i terapeutski da pišem, a vidim da su i komentari dobri. Tako da prijavite se na YouTube kanal, prijavite se na newsletter i vidimo se u sljedećem podcastu.